I bam, Sinke, 1-0, 3, jel tak zapravo? Ne 2. Tako, i bio je jučer 1-1-1-1. Da, ali šta nije u međuvremenu Ukić? 1-1-2. Ali šta nije Ukić u međuvremenu? Ukić je bio 1-1-1-3, brate. Pa evo, a Sinke, evo ga. Ne znam za slabu matematici. Samo 2 tjedna, otprilike 2 tjedna, nas dijeli do, ja bih rekao, najvećeg eventa u povijesti na Balkanu, kad govorimo o MMA sportu. KSV Zagreb se može uspoređivati, UFC Zagreb se može uspoređivati, naravno, ali pogotovo UFC je bih iz današnje perspektive. KSV negdje slično, ali o event u Beogradu, što se tiče zanimanja, interesa i rekao bih pažnje MMA fanova, zbog godično uparenih parova, zbog boraca koji su stvarno nenadjebivi na ovim prostorima, mislim da će biti najveći. Znači, govorimo o FNC u Beogradu, 1.6. u Beogradskoj areni, a jedna od najvećih zvijezda tamo bit će Skull Crusher, naravno Marko Bojković, on mi je večeras treći put gost, a s njim i njegov trener, također poznato trenersko ime svojih prostora, Ivan Icko Đorđević. Dečki, dobrodošli u podcast Inkubator, drago mi ga vas vidjeti. Pozdrav. Hvala na pozivu. Pa šta ima, mladići, opet ste tu došli na sparing, jel tako, ili šta, kakva je situacija? Evo, Markane, da počnemo od tebe, jesi mi dobar? Da, dobro sam, standardno loša situacija. Standardno loša situacija, da. Što je dobro, čim je loš na trenizima, znači dobro će meč raditi. Nego mi je oko nešto zatvoreno, suzi. Imao sam svojih 5 sekundi juče na treningu, tako da biće dobro. Je. Aha, samo 5, a ovo ostalo pa da to standardno. Ovo ostalo ne računamo nikad. A šta, dođete tu dečki, koliko sam sad skužio, nekako ovo mi je postala sparing baza prije mečeva, nekako ste se na to... Da, ovdje jedino, pa i pokazalo se to kao istina, da ovdje jedino možemo da dođemo bez da imamo neke probleme, da će ili postati nešto da ispliva, ili da će ljudi da pričaju, da budu sujetni, ovdje stvarno se osjećamo kao kod kuće i uvek ću doći ovdje i to je to. U principu, vjerojatno ću samo ovdje da dolazim u budućnosti. Šta ti, Icko, kažeš? Ti si prepostavljam strateg za te cijele priče. Šta dobijete to od sparinga? Koji su on sparing partneri? Kako ti to koncipiraš? Daj malo ispričaj o to. Da, jako je važno da se napravi ta promjena sparing partnera. Nije to samo pitanje kvaliteta sparing partnera, nego jednostavno promjene, drugačijeg stila, prilagođavanje na nešto što je potpuno drugačije. U krajnjem slučaju da radiš i sa nekim koji je teži od tebe, jači od tebe, u tom trenutku boljoj formi od tebe, znaš, to sve iz tebe istera ono nešto što ne može tvoj sparing partner svakodnevni. I to je ono što je poenta svega. Upravo ovo što je on rekao, znaš, ovdje se osjećamo kao kod svoje kuće. Ne dešava nam se da postoji neka sueta, svi nas već dobro poznaju, svi zaista žele da nam pomognu da se pripremimo za svaki nastupajući event onako adekvatno, bez da neko ima neku sujetu ili potrebu da te povredi ili nešto tome slično, da se dokazuje zato što je on, ajde, uslovno rečeno po znacima navoda, neka zvezda ili šta ja znam. Tako da se osjećamo ovdje bukvalno kao kod svoje kuće i nemamo tu bojazan, ono što kažemo, da ne isplivavaju neki snimci, da se ne pojave neke situacije koje su krajnje neprijatne, jer ti naš stav znaš. Znači, mi njega gradimo ne preko regionalnih boraca, nego ga gradimo za neku malo drugačiju scenu, preko boraca na nekom svetskom nivou. Znači, gađamo na neka strana tržišta, radimo nešto što je potpuno drugačije. Moj stav je da čovjek samo početak karijere i kraj karijere treba da počne, odnosno treba da završi u regionu. Znači, krećemo sa tim nekim regionom što je on praktično uradio kroz Armagedon. Nakon toga treba gađati strana tržišta i u krajnjem slučaju jednog dana kada privodimo karijeru kraju, onda ide domaći teren ili Rusija. Rusija da se pogine za dobre pare, da. To ti je to. Da, s kim sparirate tu i kakvi su dečki u formi? Dosta njih u njegovoj kategoriji su imali sad mečeve, tako da pretpostavljam da je to možda mali bio problem, ali stvarno skupilo se. Ja gledam tu dvoranu već 2-3 godine jer i tam sam dolazim i navraćam. Stvarno se skupila sad već kritična masa dobrih boraca. Onak neko se razvila ta baza i to je dobra stvar. S kim radite tu? Ima dosta tu boraca, ima i Dagestanac neki. Najviše radim sa Tomijem, se čajem. On je tu došao, izašao mi u susret, stvarno mu hvala. On je treba da pravi sad malo pauzu, ali je rekao da će biti tu da mi pomogne i stvarno mi pomaže i gura me. Ono, sad ja treba da uđem, da probim, sad je trenutak kad trebam da uđem u formu i teško mi, ne mogu da ono, prva runda mi pa kao bude, onda me tera, gura me da idem dalje da probijem i to. Evo, danas je opet doći, rekao mi danas da će doći i Trušček i ono, stvarno mi pomožu, kažem ti to, retko ko bi uradio da ono, on treba sad ide radi da odmara, da radi bazu, ali on dolazi radi sa mnom, tako da
Ono, i na sve to mi pomaže, ono, kažem ti, gura me, neće me povredi. Oni su baš dobri, da, dobri momci, da, oni jesu momci, prijatelji da. Su da. I oni oko njih nema, i oni i Iva nema zla u njima, ni trunčici, to se vidi, ne bi nikog ozlijedili i napredovali su. Ja, to mi jebote sad, toliko je bio precizan u ovom zadnjeg meću, ja sam brojao udarce, u seriji od 10 udaraca, 9 je pogodio u bradu. Ovo ste sa ljudi, svaki me pogodio, vrat. Ja sam napred, ko zombi, vrate, sve ispogađam. Ne, jako je precizno. Da, Marko na trenizima ima jednu neverovatnu sposobnost. Toliko batina može da izdrži da to nisi video. Ne, juče me kolenima ono nema... na svim živima. I nema komplekse, ništa ne može da ga probudi. Ali, ja idem samo... Ali dobro, ali gledaj, nije to nikako, mislim, ajmo malo pričati sad o tome. Mislim, nisam uopće htio danas pričati o to, ali možemo. Pa, mislim, poznate već duže vrijeme da si ti jako, jako dobar na mečevima i da si puno bolji, to sam čak i u par podcasta ja i pitao i potencirao, i to ljudi pričaju, mislim, da na sparinzima, pa nije sparing jebi ga mjerilo ovaj, kvalitete, pa sparing je nešto isprobavaš i ne znaš u kojoj si fazi treninga i bilo što drugo, meč je mjerilo kvalitete. Mislim, jel postoji icko kod njega diskrepancija između treninga i onda kakav je performans na meču? Ogromna. Ja ti kažem na mečevima, znači, ja ne znam uopšte gdje je taj čovjek na treninzima. Ne mogu to da probudim u njemu, znaš, njega motiviše ona scena koja mnoge ugasi, koja mnoge parališe, njega ta scena budi i motiviše. Na što je prosto neverovatno. Ja njega pitam šta se tebi dešava na treningu, zašto ti ne možeš sebe motivišeš da odradiš na treningu? Da li je to pitanje nekog poštovanja prema nekome sa kim radiš? Da li je to pitanje toga da ti tog dana ne možeš sebe da motivišeš? Da li je, ne znam šta je, jednostavno, evo, baš smo juče pričali o tome kako opet pripreme privodimo kraju, sada je potpuno zdrav, nema apsolutno nikakvih povreda, opet pripreme privodimo kraju i njemu kao da se sve vreme budi, odnosno pali taj neki safety mod, samo da preživim, samo da privedem kraju, samo da se ne povredim da bih mogao da odradim meč. Ja sam baš juče rekao da je on bukvalno savršen za ono što je najteže, to je da radi veliki broj mečeva i da konstantno radi neke relativno lagane treninge. To je onaj ligaški princip koji svi izbjegavaju, svi od toga beže. Ali on bi bio spreman bukvalno svake nedelje da radi jedan meč. Nama je plan i samo mečevi da radi, da, znači, neverovatno. Nama je plan posle FNC Beograd da radimo beč, ono, u istom mesecu, to je 3 nedelje razlike. Mm-hmm. I onda Pulu, pa ovaj, Zagreb. To sam ja insistirao i zamolio sam i oni su rekli, ako sve prođe kako treba, radit ćemo. Znam koliko mi to fali, ali ja završim meč, ja sam posle meča u Pioniru ušao u, znači tek posle tog meča sam ušao u formu, tih 3 nedelje posle meča sam ubijao, znači mogu sam po 5 sati da radim, naš koji tempo, naš šta mi se desilo na top i onda sam ušao u bazu ponovo 5 mjeseci i onda dok ja se prilagodim ponovo, ja sad tačno znam da ću ponovo posle ovog meča tek da prodišem, ali morali smo zbog povreda i svega da radimo te baze dugačke i to sada smo rešili to. I sada, eto, još sam i zamolio Icka pre 3 nedelje da me pošalje negdje na 2 nedelje ili 3, gdje me niko ne zna, negdje daleko i da me, ono, hoću da idem negdje, će me ubijati svakog dana i terati da dođem još bolje. Jer mi to treba sada. Znaš šta ja mislim, gledajući par tih tvojih sparinga koji su bili dostupni i gledajući te neke, ti si rezerviran u sparinzima, rezerviraniji si, znači imaš kočnicu, dok u mečevima ti ideš all in i ono, jednostavno, niti malo ne kalkuliraš, nego dapače dobiš tu neku krvoločnost, di nanjušiš svaki put perfektno rupu kod protivnika i kad jednom vidiš ti toliko dobro eksploitaš da je on gotov u par sekundi. A na sparinzima toga nema, zato što na sparinzima i očekuje se da ćeš malo prikočiti, jer pa znači, ne možeš to. Tako da ja mislim da je to velika razlika, te da ti imaš baš stil koji je stvoren za ono ubijanje ljudi u kavezu i ringu, a ne za sparing. To vidi, se meni čini. To se je desilo, vidi, on zna, kad sam došao naošten jednom na trening, ja sam u roku od 5 minuta trojicu ugasio. Da, ima on te momente, da. Ja se naoštenim i dođem i trojicu ugasim u 5 minuta i s kim da radim, brate. A ta trojica pre toga, dok nisam bio naošten, su mi ono, ubijali, brate. Znači, ali ja dođem takav, ja znam da nađem tebe, ja znam da on je mogućen čovjek, jednostavno to imam. Jednostavno, onda je stalno to, i on je stalno priča to, ili radim 100% ili ne radim uopšte. I da, to je problem. A meni treba kontinuitet, znaš, neke sredine koje je onako malo gore, malo dole. Znaš, ne možeš trening raditi nikada 100%, jer oni bi se poubijali kad bi radili svaki 100%. A on ne može da nađe ritam. Tebi to odgovara 100%. Da, a on ne može da nađe taj ritam kada je nešto ispod 100%, on ga spusti na 10%, svojih 10%. I ako ovaj čovjek neki radi u nekom ritmu 60-70%, ovaj ga spusti na 10%,
50% i sve vreme tu negde. Ali vidi, znaš kako, mečevi se računaju, treninzi, to je samo nedostatak profesionalizma. Mi sve vreme polemišemo oko tome koliko je neko dobar na treningu. Ko to radi? Ali dobro, profesionalci... zato što su isplivali neki videi pa je to bio kužiš tema. Pa ne, ali čak i to, ali ja gledam i ovako među nama, mi konstantno pričamo o tome kakav je ko na treningu, kako si prošao sparingu sa njim. Ali to je besmisleno. Znaš, na ozbiljnom nivou, koga briga kako je ko prošao na sparingu. Na sparingu ne postoji pobednik. Da li je neko bio malo bolji, neko malo gori, pa to je nebitna stvar, razumeš? Znači, tebi je bitan ceo proces da ga prođeš, da na kraju ostaneš zdrav, da podigneš svoju formu i da na kraju to sve dobije svoju manifestaciju na meču. Znaš, jako je nezgodno kad ti se odradiš perfektno, dođeš na meč, a ono, bap, loše. Da li zbog tebe samog što se pokočio, da li zbog toga što je protivnik bio jednostavno bolje od tebe, sve su to okolnosti. Ali ti ako sebe na mečevima ne možeš da prikažeš u najbolje mogućem svetlu, nego prikazuješ goru verziju sebe od onoga što postoji na treningu, e, to je problem sa kojim treneri, veruj mi, ne mogu da izađu na kraj. Ja mislim, ono što mi govore, nema napretka tu ako ja stalno budem ovako na treningu. To moram da rešim sam sezonu. Pa to je ono što je meni problem. Na visokom nivou mora bude dobar i na meču i na treningu. I trening je mora da radi u tom kontinuitetu, okej, biće loših dana, biće loših treninga, ali ne možeš ih konstantno raditi bez tog nekog žara, motiva i ne znam ja šta. Ja njega sada kažem, evo sad večeras ti radiš meč, stavite rukavice, trening će biti nalik meču, bit će publika, bit će sve. Znaš ti šta će se pojaviti? Ja kažem, veoma bi interesantno bilo, mada se to neće dogoditi, ali bi veoma interesantno bilo da taj neko koji sa njim radio sparing, sutra bude njegov protivnik na meču. Znaš li koliko bi on njega pocenio? Ja mislim da bi on tako bio šokiran već u prvoj rundi i snagom njegovih udaraca i svim ono što se dešava i motivom i željom da mu otkine glavu. Znači, ne bi mogao da veruje što mu se dogodilo. Ali, kažem ti, mislim, to se neće dogoditi. Možda jedno rješenje što sam pričao s Markom Dimitrijevićem, trenerom drugim, da samo zamislim sparing partnera kao crnu facu, neku koju ne postoji za mene i jednostavno moram da ga... Nije on lik za mene neki tu... A pazi ovo, jedna priča. Nema veze baš sa MMA sportom, ali ima veze sa mnom i dobre paralela. Iskočio je Kužić kao trener i mindset, pazi ovo, i ovo je mastermind cijele priče. Znači, ja ribolovim i ribicam i natječem se u tome. I sad, tek sam počeo zadnjih par godina. I sad, tu je bio baš gost, Delijan, čovjek koji je jedan najbolji ribić vjerojatno u Hrvatskoj, u tom segmentu i svjetska prvenstva lovi, ono čudo. I sad, baš nakon podcasta, čovjek mene pozove, idemo na njegov trening za tu bas ligu. I ja si mislim, jebote, idem sa tim, ono, ali je najveći majstor ribolova, na njegov čamac vozi me, nalovit ću se ko nikad u životu, starimo. I onako, ono, jec, nisam mogao spavati dva dana. I dolazimo na trening ribolova, ni prvi put sam vidio uopće šta trening ribolova izgleda. Mi cijeli dan, 8 sati, nismo dobili ništa. Jebote, ja onaka neću, isto mi je bilo neugodno, znaš, ova je faca, mislim, ja ono šutim. Ono, mislim si, okej, koji kurac dosadno mi jebate, vruće mi je bilo, glava me boli, ono, hoću nešto ulovit bar. I sad zadnjih ono pol sata, 40 minuta, ja već je ono bio skoro mrak, ja kažem, stari, ono, nemoj se ljutit, mi nismo niš ulovili cijeli dan, ono, ja sam išao s tobom, ti si tu najbolji ribić, koji kurac. I on kaže, aha, ti bi nešto ulovio. U tih 40 minuta ulovili smo 10 riba. On cijelo vrijeme isprobava stvari koje u biti ne funkcioniraju i uopće nije u tom modu natjecateljskom. On igra se, radi neke stvari, gleda, proučava i onda tek na tekmi pokaže sve. Mislim, dosta je slična paralela. Ma ne, apsolutno isto. I onda sam skužio, jebote, pa čovječe, i čovjek je, i nikad, bio sam s njim 4 puta, 5 puta na trenzima, nikad nismo niš ulovili. Ulovimo jedno. Ono nešto, čačka, gleda i svaki put je drugi dan najbolji. To je profesionalizam. Znači, čovjek mora da zna čemu mu služi trening i svaki trening mora da ima određenu svrhu. Nije to pitanje samo ono što kažem, odlaženje one tehničke forme, pa razrađujemo neku tehniku, pa razrađujemo single leg. Ne, nego ono što mi od veštine znamo koliko realno možemo da primenimo. To je kasnije, to je manifestacija svega onoga što se dešava na treningu. Jer džabe je meni da neko bude tehnički potkovan do krajnjih granica. To danas nije uopšte nemoguće da pokazuje tehničke forme. Ali onog momenta kada uđe u meč, onda nedostaje realizacija, ne može da to sprovede u delo. E, tu je problem. A mi to ne smemo da dozvolimo, ja kažem i njemu, znači, prosto mora da nađe, vidi, čak je Stipe Todorić lepo rekao, kaže, čovječe, kako on nekako nešto ne radi, ne, kao, i onda se pojavi na meču, pojavi se u nekom sparingu i on uradi
sve što treba, ono sve što smo danas radili. Kaže, ja njemu nešto objašnjam, deluje kao da ja kažem, ja sa time suočavam, evo već peta godina, mi smo 4,5 godine zajedno. Opet sve to proces, on je mlad čovjek, znaš, ne može neko 21-22 godine, ne možeš ti to očekivati. 4-5 godina si ti praktično početnik u nečemu, 5-10 godina je već neka zona gdje bi ti trebalo da napraviš neki rezultat, gdje bi trebalo se postave oni temelje da ti ličiš na jednog profesionalca, sportistu, a nakon toga bi trebalo da dođu i ozbiljni rezultati. Znaš, ti da očekuješ da će doći neki neverovatni rezultati, a da se baviš nečim 4-5 godina, pa gdje to može? Znaš, mislim, ja očekujem prave rezultate od njega kroz 4-5 godina. Nemam uopšte tu neku iluziju da on sada može da nastupi u UFC-u, da tamo napravi neki rezultat od ono. Mnogo još vremena. Ali postoji tu diskrepancija, odnosno razilaženje između vas dvoje. Čitam neki njegov intervju, on kaže, ja mislim godinu dana UFC, ali kažem Icko 2 godine. Pa onda sam skužio iz te rečenice da vjerojatno raspravlja. Pa dobro, njegovo samopouzdanje i sve ono što pokazuje na mečevima često ljudima ukazuje na to da bi on eventualno mogao da se pojavi na tom nekom visokom nivou. Ali sve ono što ja znam kao trener i sve ono što mi kao trenerski tim znamo, znamo koliko tu nedostataka postoji na kojima je potrebno raditi. Ono što nas posebno raduje jeste da mi vidimo ogroman prostor za napredak. Vrlo bi nezgodno bilo da tog prostora nema. Znaš, jer ti sa svim tim borcima koje godinama gradiš, kad dođeš posle 10-12 godina, kažeš, a ovdje nema više ni milimetar prostora, a on je na nekom osrednjem nivou. E, to je problem. A kad vidiš čoveka koji, ajde kažem, relativno na početku, i kad vidiš toliko nedostataka, ja nedostatke vidim i u samom meču, to što deluje da je on nekoga samleo, ja i tu vidim gomilu nedostataka, o kojima mi naravno posle polemišem. Naravno, lepo je i mnogo lakše kad ti učiš iz pobjeda. Ali poraz kad te ošine, poraz je ozbiljna lekcija. Naravno, ako ga prihvatiš kao lekciju, ako nastaviš dalje. Mislim, ta floskula, nikad poraz, samo lekcija, definitivno ima smisla. Samo što se nadamo je to da do toga neće doći. Martin, šta ti kažeš, jesi ti nestrpljiv za sljedeće korake ili nisi, što se optiče? I kak raspravljate ti Icko, kak izgledaju ti razgovor? Pa dobro, to što ja pričam neke gluposti nekad, ali u principu bit ću uvijek kako oni kažu i to je tako, nema tu... Evo te, sjetio sam, zaprosti što te prekidam, zadnji put kad si bio, si popio neku tu guaranu, evo te, bio si tak nabrijan, sam si pričao. Guaranu, guaranu, gleda sad miran, ko duhovni vođa. I kaže, ne radi me i uzme malo i Red Bulla sa tom guaranom. Stari, on se tu znojio, pričao je sve u 16, sjećam se to legendarni podcast koji si ti kraj. Nema, prestao sam sa svim tim stvarima, izbacio sam i kofein i kolu i popijem pomalo, možda 50 mg ponekad. Stvarno, mnogo to loše utiče i na jetru i na sve. Znači, skroz si, sad si ono... Sad je bukvalno najčistiji moguć. Zadnjih 15 dana. Zadnjih 15 dana. Dve nedelje, tri sam stvarno u ozbiljnom tom režimu i... Jer bilo mi je teško, iz te baze sam radio 4 sata dnevno samo tegove i ništa nisam imao šta radim, onda od muke dođem od dosade, dođem možda jedan nekak sranja, nabio sam 90 kg bio. Čekaj, došao si do 90 kg sad? Da, znači baš sam ono, ali to su bile masti, to je bilo jako loše. Odemo, otišem na planinari i ne mogu se popnem, ne mogu da pređem kilometar, ono, umiram. Baš mi je bilo jezivo, ali od muke jednostavno, ne znam šta da radim, ne mogu da uđem u salu, zabranjeno mi da uđem u salu, nema MMA, nema ništa i mene od depresije uzeo da jedem samo i ono, sve što sam mogu da prekršim, prekršio sam i onda mi je bilo težak taj period da se samo vratim u normalu. Evo, sad tek osjećam tu normalu, ali sam počeo se vraćati u normalu. A to bilo smisleno da nemate ovoliko meč? Misliš, šta ste, vi ste imali u Beogradu zadnji meč u 11. Ja sam pred tog meča, 2 mjeseca pred meču u Pioniru, to znam, da. Sam pokidao prednji ukršten, koji sam operisao 80%. I onda smo mjesec i po dana, bukvalno nismo i trenirali, nego smo išli na matične ćelije i to da rešimo. Ja sam u meč ušao sa možda 2 nedelje treninga nekog, ono, osrednjim. A da, nije to ni bio trening, i to je bila neka forma oporavka, da. I onda sam ušao u meč i tu su se svi bojali da ću izgubiti, rekli su, svi su mislili, vidi da to... Ma mi smo se bojali da do meča neće ni doći, a ne... Ali sam ja ušao tu kao da sam se spremao, ono, nikad bolje i ono, što si vidjelo, sa ozbiljnim protivnikom, mogu ljudi da pričaju šta go žele, evo on je sad uzao pojas u Brazilu za minut i pol, putirao čovjeka. Ja sam ga demolirao, bukvalno u svemu, ono, što sam hteo i što Micko rekao, svu taktiku sam ispoštao
i to je to. Ti si jednostavno ušao unutra i prošao kroz njega. Taj čovjek se nije ni snašao, nije ni počeo se boriti, to već je bilo gotovo, koliko si ti to dobro odradio. No. Tako da zato ja vidim tu veliku razliku između treninga. Ti si stvarno performer, kako kaže. Ono, ti uđeš unutra, stari moj, ovaj čovjek jednostavno nije mogao doći do sekunde prilike. On me jednom pogodio, ovdje mi je bilo natečeno, znaš, to se u kontri, to se čulo na snimku jednom, imam kako to pljusnulo, vidim, mene tu svi bilo natečeno od ovaj deo. Ali vidim, to nisam osjetio ništa. I to je to njega, ja mislim, najviše šokiralo. Kad je osjetio kuku, kad me udario, ja ništa. Jer su oni to, dosta su mi pisali protivnici da se oni tu iznenade kuku sam čvrst i jak. Jer ono, ja stvarno, ja i na trenizima kad sam loš, ja možda me ubijaš, ja idem napred. A primio si ti onom prošlom meću, prije toga jedan dobar čistio u bradu, pa sam ti još rekao tu u podcastu. Ja rekao, nisam ga osjetio, ja gažem, Buraz, te baš dobro zakačio. Prvi dva minute da, ono, baš te jebeno te zakačio, ono, udarac koji bi nekog i poslao na pod. Vidio sam trening, na primjer, sa Tirketom, kad me high kickom preklopio kad sam pao na kolonje. Ja ustajem, idem napred, ja nemam. Vidi, to je bio ozbiljan haj. Znači, on nije očekivao to, znaš, išao napred, jurio ga, vidi. I to je bilo, znači, menjali smo mene njih troje po pet minuta svi. I to je bila, mislim, sedma runda, ja sam već bio ono, ali ja idem napred, svi do, ja ustajem i idem napred, ja još jače idem. I onda primao sam još jače udarca, ali više mi ništa nije mogli iznenaditi. Mislim da si ti rekao, ništa, digni se, idemo dalje. Da, rekao sam mu da, pa ništa, digni se, idemo dalje. Ja sam mu rekao kao, kliznuo sam se nešto. A Forgi me gleda, kaže, pa šta ćemo, ma kažem te. Pa šta ćeš, Forgi? Pa šta ćemo? Bolje to doživio ovdje nego na meču. To sam doživio još jednom, mislim, u životu sa Jocom Nikolićem i bokserom evropski prvak, bokserom moj najbolji drugar. Došli smo kao ja dolazim, zajebavam se, pre toga smo radili dobar trening jedan dan i posle toga ja došao, zajebavam se na oštri. I on bam, krošo, ja padam na koleno, igram, ja krećem na njega, kao ajde, ajde. I onda sam se umio i nastavio, onda smo radili 10 rundi sve snage. Ono, nego to je samo taj faktor iznenađenja, što ja sebi ne dozvoljavam na meču mi se desi da pocenim. A ovdje kao, ma neće me pogoditi ništa, kao izdržat ću. Samo centar da vam otežu i bum. Padaš, ali ja nemam problem da ustanem i da se plašim toga, ja samo nastavim još jače. To je, ja mislim, razlika među meni dosta boraca koji ono, kad prime to, brate, kao jao, da li sad ponovo, znaš, kao, a ja to volim, meni to ide napred samo i kreći. Ček, znači, nakon ovog zadnjih meča ste opet imali tu, morali ste sanirati povredu, bazu. Koliko je to trajalo i kako ste sad? Pa dugo, znaš, od kad ste počeli zapravo od novembra mjeseca je to manje više krenulo, 2-3 nedelje nakon meča pa do marta. Znaš, do marta dugo smo, jer, znaš kako, Marko Dimitrijević upravo onako kako je projektovao i kako je rekao da će se dogoditi, s tim što smo sticajem okolnosti imali taj peh da ponovo povredi koleno i zahvaljujući doktoru Jakovljeviću i tim matičnim ćelijama koje on uradio, to je potpuno sanirano. Imali smo, razumeš, to je prosto bio proces izvlačenja iz tog ciklusa povreda i mi smo morali više da se okrenemo nečemu što nije veština da bi smo mogli kasnije da ga tako sveže gubacimo u trenažni proces koji je vezan za veštinu, odnosno ovaj primarni deo. I zato je to bilo tako, ali to je ekstremno teško. Znaš, mnogi ljudi tu i odustanu. Mnogi ljudi prekinu taj proces, krenu da rade, u nekom trenutku se osete dobro, ali onda ponovo dođe do sportske povrede. Mi ja to sad nismo... dve i po godine, ne znam, da sam odradio jedan trening ceo kako treba. On nije, da, boga mi, dve i po godine. Trening grvanja i partera. Ništa. To je tako malo rađeno, zanemarljivo, znači sve što je radio... Kakva je sad situacija trenutačno? Sad je neuporedivo bolje, ali je, kažem ti, previše kratko, jer on je u tom procesu tek nekih 4 nedelje. Znaš, 4-5 nedelja je u tom procesu i to je prvo ono početak, pa teško, pa skidaj kilažu, pa ovo, pa ono. I neka naša procena je da će prva polovina ove godine biti u znaku toga da se potpuno oporavi i da ga tempiramo baš konkretno za ovaj meč, a da će sve ono što mi očekujemo u smislu performansi ovih primarnih i veštine doći do izražaja tek u drugoj polovini godine. Takav je plan i onako kako smo projektovali, definitivno tako sada i jeste. Jesi ti slažeš s njegovim ovim planom da ako sve prođe sad dobro u Beogradu da ide odmah dalje? Slažem se zato što, kažem ti, on je definitivno čovjek koji mnogo bolje funkcioniše na taj način kad zna da konstantno ima mečeve. Kada je na početku došao tek od mene, on mi je rekao koja moja procena je da bih ja najbolje funkcionisao kada bih svake nedelje radio meč.
pa me je onda tero da mu nalazi meče u boksu, u kickboksu, u MMA, u greplingu, u svemu živom. Ja sam znao da vežem grepling takmičenje, pa amatarsko takmičenje, pa... Pa ponovo grepling takmičenje, pa razumeš? Znam, samo sjećam, to sam pričao. Da, samo je na tome nekako ono radi, samo ga je to radilo, znaš. A na treninzima mi je i na samom početku nekako, sad sam imao utisak kao da folira, boli me ovo, boli me ono. On kaže, meni su u glavi upali neki mod da samo da se nešto ne dogodi, samo da se ne dogodi, samo da se nešto ne povredim. I sa ta emotivna trauma koja on vuče, koja nije sada nešto apstraktno, to je realno, zato što je dva puta operisao koleno, zato što je iz povrede u povredu, pa smo imali to otkazivanje meča koje je njemu ekstremno teško palo, jer njegova procena bila da protiv onog Arlena Banksa može da nađe načina da uleti neki manari rol, da mu, ja kajem, čoveče, ako mi pričam, pa da znaš koje on imao ideje, to je to kao samo me pusti, znam, osjećam da mogu da ga pobedim, da ga završim u prvoj rundi, ja kažem, čoveče, ali ti ne možeš da staneš na nogu, tebi ispada koleno, ma znam, ali kao, znam tačno kako ću da... Banks ti je profil boraca koji radi ako mu ti daš radiš, Kroata mu je dao da radi, ali čim mu napraviš pritisak i ovo ono, neće on, znaš, on odustaje, znaš, on je tapko na ono, nije... Znaš, mogu da još malo da da sebe, ali tačno se vidi da se preda kada osjeti baš pritisak. Ne, on je već, ja se sjećam točno tog meča. Ja sam vidio točno trenutak kad je on bio gotov. Ono, vidilo se. On je bio gotov prije nego što ga je završio. Lepo ti iskačeš, tamo radiš kolena, ono, ali dođi na pritisak, da osjetiš moj udarac, da osjetiš, znaš, jer ja tačno, znaš, ja bih ga šokirao. Pa ne, njega je šokiralo rvanje Kroatino. Njega je Kroata bukvalno samleo. Je, kad je krenuo, to je vidjelo se da uopšte nije taj nivo i da ne može. Kako uopće sparinzi, ako se dopusti da snimaju se sparinzi, kako izađu van? Mislim, to me zanima. Kako je ova sve ova situacija koja je bila sa Janičićem i dosta je toga isplivalo van sa raznim ljudima? Kako se dođe do toga? Jeste poduzeli nakon toga nešto da se to više ne događa? Apsolutno, neće mi nikak... Ali vidi, ni to ja nisam dozvolio. Zato što, recimo, da vam kažem, recimo, ja sam godinama bio kod Pietra u dvorani, gledao to sve i, znači, kod njega je baš striktno, ono, tipa, dođe neko na sparing, imaju iste rukavice koje ti on da, znači, mislim da je u boksu. To je profesionalizam koji nema nedostaje, pa znam. On ti pregleda tu istu rukavicu koju ti je dao, on ti ju namaže vazelinom, uđeš unutra, ne može niko snimat sparing osim njega, ni ne mogu unutra biti čak ljudi koje on ne dopusti, i to je to. Upravo zbog ovakvih situacija, on uvijek kaže, stari moj, sparing je sparing, trening je trening, meč je meč. Neke mi stvari isprobavamo. Neke ja stvari govorim koje ne želim da idu van. Jasno. I onda ono, zašto bi takve stvari išle van? I nikad. Ono doslovce, ja sjećam par puta, izvadim mobitel, ono ću sliku, ono gledate ono što... Da, pa odmah, da. Tako da, kako se to događa, jeste promijenili nešto? I kako komentirate tu cijelu situaciju? Znaš kako, najgore je to kada ti dolazi od nekoga za koga misliš da je prijateljski nastrojen prema tebi. Meni se to dogodilo, eto, to je... Ne mogu da kažem čak ni da je moj propust, nego ja prosto nisam ni video da neko snima taj sparing. Ja sam nakon toga kontaktirao Alena Đankića koji me je molio da ga primim u salu, da ovo da ono, znaš, najveći problem je što on sam nije čak ni video problem u tome, znaš, on kaže pa ne, ali ja nemam veze sa tim što Janičić proziva, to je neki način, kažem, ja ne kažem za ono što Janičić uradio, govorim o tome što si ti kao trener mene pozvao i ti si kao trener doveo svoj tim i vi ste snimili sparing. Pritom su sat vremena kasnili na sparing, ovaj je došao na sparing, ovaj je već izdušio. Znači, premoren, ono, posle sat vremena i kao odradili dve runde, razumeš, ovaj mrtav. I sad sve to, nebitna stvar, čak i da je bio bolji, a nije toliko bio ni bolji, bio je bolji malo u greplingu, pa se videla neka završnica, ali čak i da je tako, da je bio enormno bolji, pa nebitna stvar, to je imao 19 godina, razumeš, znači ti se nimaš nešto krišom i 3-4 godine nakon toga zloupotrebiš na taj način što ostaneš bez opcija. Janičić je ostao bez opcija, što on ima? Znači, on je sada radio neki tamo undercard na oktagonu, za 1000 evra radio meč, razumeš, on čovjek ostao bez para, bez igde ičega. I taj moment je on rešio da iskoristi. To ti je kao narkoman kad rasprodaje stvari iz kuće, proda i roditelje, razumeš? Pa što on ne bi prodao nas, što on ne bi uradio tako nešto što je nemoralno, neodgovorno i krajnje loše? Mene je samo povredilo to što sam ja ga gledao sa onog kao prijatelja. Ja sam se čuo redovno, ja sam u... Ma da, zvala mislim, sam ga dođe kod nas i naši timovi su... A nije bio kraj... neki direktan povod za to, nek samo jedno? Ne. Ja samo jedno vidim i ja ga zovem, brate, koji ti kuras radiš ovo? I šta je rekao? Hoćemo raditi meč, baki. Ja rekao, brate, čekaj, prvo mi jasni, jel te ona govorio o taj i taj, kao, znaš, mislim, ne kapiram, baš sam bio šokiran, jer sam stvarno s njim se čuo, mjesec dana pre toga želio mu za meč sreću,
I on oko povreda pričali stalno i njegovih i mojih i zvao sam ga dođe trenera s mojim trenerima, s mojim ljudima tu. Pa on je mene godinu dana pre ovoga kontaktirao i rekao mi je sad pazi tu priču. Znači on me kontaktirao i pitao me da li može da dođe u Ahilej zato što nikada u životu nije radio trenažni proces koji podrazumeva tempiranje forme za konkretan meč i građenje te forme dugoročno. Znači on to nikada nije imao. Kaže ja sam se potucao po klubovima, radio sam, eto treniram, ne treniram, nisam previše disciplinovan, hteo bi da dođem, da li možeš da mi pomogneš oko toga? Ja kažem može, naravno, znači će i nama da tu budeš sa Markom, tebi će značiti da doživiš jedan ceo taj trenažni proces, da vidiš kako ti to odgovara, jer je to ipak nešto dugoročno posebno. On kaže, ma da, to je prava stvar, to je ekstra, to je ovo, to je ono. Nakon toga sve ovo zloupotrebljava, govori gomilu bljuvotina, o meni pokušavajući, razumeš, da isprovocira, jer on zna da ja odlučujem o tome s kim će Marko raditi meč. Markova odluka nije da li će raditi protiv njega ili protiv nekog potpuno drugog. Ali je on ispao enormno glup što je mislio da će provocirajući mene uspeti to i da uradi. Znaš, mislim, nivo njegove inteligencije je ni na nivou retardiranog. On je dokaz da ljudsko biće može živjeti bez mozga. Razumeš, ako je mislio da može mene da isprovocira na taj način što će da me opsuje, što će kaže da sam ja loš trener, da sam loš čovek, da ovo da ono, znaš, to je potpuna besmislica. Ja kada bih njegovu karijeru gradio ili kada bih svoj život živeo na taj način što ću da se okrenem za svakim psom koji je zalajao za mnom, pa ja ne bih stignao ni do prve raskrsnice, a kamoli negde dalje. I tako se prosto ne gradi ničija karijera. Provokacija koju neko koristi još ako uspe da te isprovocira, to je zaista njegova pobjeda. Ne, nije isprovocirao naprijed, mene povredilo samo to što sam stvarno ga smatrao za... I ne samo njega, tu su i drugi ljudi onda bili uključeni za koje sam mislio smo dobri, jako i koje sam poštovao i ono... Da što se pojavila gomila nekih problema, ja sam čak kontaktirao i Nemanju Miloševića sa kojim sam, mogu da kažem, u veoma prijateljskim odnosima svih ovih godina bio i koji ima jako dobar odnos. On mi je rekao, ne, ja nema veze sa tim, nema ja veze sa tim, on trenira na Tajlandu, on nema veze sa mnom, nije godinu dana bio kod mene i vidim posle mu stoji u uglu, pojavljuje se kao njegov trener. I ja kažem, u najmanju ruku je to nekorektno, mene je to zabolilo jer, razumeš, znači, znaš kad bih ja dozvolio sada Marku da proziva Nemanju Miloševića, da proziva Savu Lazića, da proziva nečije trenere, da proziva nečije porodice, pritom ljudi koji su krajnje prijateljski nastrojeni prema tebi. Znači, to prosto nije u redu. Ti ako si neki trener i autoritet, mora kažeš njemu, ok, trash talk, da li si ti za to ili nisi, nema veze, ali postoji neki manir. Nemoj mu dirati porodicu, nemoj mu dirati trenere. Ovo je čak krenuo u porukama da mu piše da proziva čak i mog brata koji je vlasnik celog Ahileja. Ja sam video da će to otići u nekom smeru u kome ne bi trebalo da ode. Znači, on nije svestan šta može da se dogodi iza scene u tim nekim situacijama kada krene da provocira neke demone koje ne treba da provocira. Da, on je tu meni pisao neke stvari koje se... I ja nisam to vidio, ja sam to samo presekao. Znači, mislim, on je bukvalno ono kao histerična žena koja te, brate, zatrpava porukama, dosađuje ti, ja uzeo blokirao ga, kažem njemu, aj to blokiraj, lepo sve. Znači, mi se bavimo svojim životom. Sad ću ja slušam šta Janičić priča, kako govori o to, kaže, Icko daje steroide borcima. Ja kažem, pa druže, ti najmanje treba da pričaš o steroidima, jer si steroide uzimao celog života, čak dobio onu ginekomastiju. Čak je meni pričao o tome da su ga ubili steroidi, da mu je teško bilo zbog steroida. Pričaju tu podcast. Pričaju, da, ja kažem, pa čekaj bre, ti meni pričaš o tome da sam ja nekome davao steroide, ali tebi tvoj trener sa 15 godina davao steroide, ne razumem, ili si ti sam uzimao na svoju ruku. Mislim, to je potpuno besmisleno. Dve stvari su najbesmislenije u našem svetu, da nekoga prozivaš što uzima steroide, a to nije zabranjeno, može uzima ko šta hoće, neka mu je volja, to je glupo, ne daju ti veštinu, ne daju ti ništa, daju ti određenu prednost, ako eventualno znaš da ih koristiš u određenoj meri, ali često ti oduzimaju mnogo toga. I druga stvar, da te neko proziva na konto toga da ga se plašiš. To mi je tek smešna priča, kao uplašili smo se Janičića, pa sad eto nećemo da radimo meč sa njim. Niko se tu nikoga ne plaši, nije to pitanje straha ili nečega. To je pitanje strategije i pameti da li ti nekoga gradiš na taj način što te svako prozove pa ti sa njim radiš meč. Pazi, nakon što je on to uradio, mnogo se još ljudi pojavilo koji su, kao, ja, veruj mi, taguju mene, ja kažem, izvini druže, ko si ti, ja kucam ono na Google, googlam da vidim da li on postoji negde. Nema nigde, ni jedan meč. Pa kaže, ne, ja hoću da gradim. Neki tamo njegovi Crnogorci iz nekog njegovog okruženja. Kaže, ne, ne, ja hoću da gradim karijeru. Ako Marko Bojković se plaši, Janičić će neko radi sa mnom. Ja kažem, ti ćeš da gradiš karijeru. A koju karijeru, nemaš ni jedan meč, jebate.
Nijedan meč nema. Ja kažem, pa čekaj ti kako si krenuo, ti za 3-4 dana krećeš na Conora McGregora. Znači, nema tu, brate, nema pardona. Ma ne, ja hoću sad mi objašnjam. Ali ja da dozvolim da on to radi, da radi sa bilo kim regionalno, zato što se iznervirao, zato što sam se ja iznervirao, pa to ne da nije profesionalizam. Znači, to bi nas pustilo na nivo retardiranog i na tom nivou već sama činjenica da prihvatamo tu igru bismo izgubili. A sam meč, vidi, ja mogu kuću da stavim da bi Marko otkinuo glavu. Ja ti to potpisujem. Jer on je posljednji put radio sa Markom kad je imao 19 godina, još ovakvim lošim na treningu. On nije svestan šta bi se dogodilo u samom meču. Samo što je to opet nebitna stvar. Čak i da pobedimo, šta smo mi dobili? Dobili smo neku, ono kažem, satisfakciju niskih strasti, kao evo, jel ti kažemo da je bolji. Za dva dana mi nismo postigli apsolutno ništa. Evo te prije, moj protivnik sada je pobeđio mnogo bolje skoro nego Janišić što je pobeđio. Apsolutno, i mnogo je bolje i rangiran i sve. Znači, nema, to ti je ono što ti gledaš. On je 11 pobjeda 10 nokautom, baš je ono. Znate šta ja dječki mislim? A kao nepoznat je Brazilac, kao pa nikoga ne zna. Pa ne znate ga vi u Srbiji, naravno kad je Brazilac. Pričat ćemo o njemu, a to su dobro, to je mislim, to ne svrtat na komentare takvi, mislim, ljudi. Ma nikada de, im dovedeš jebote McGregora, rekli bi da je... Ma vidi, samo tak, blok. To je nebitno. Ja sam 7000 ljudi blokirao u zadnjih mjesec dana. Eto. I to je Hambi. Hambi kaže da mu je to duševno ozdravljenje. Konačno. Kaže, kad ga staviš na blok, da. A kaže, prije ga izvrijeđam. I on nije hteo to da radi. Ja sam mu rekao, blokiraj čovječe ljude, šta tebe briga? Znaš, njemu ta društvena mreža daje određenu slobodu da može tebe da pljuje, da uradi šta god hoće. Može pljuje predsjednika Amerike, razumeš? Da ima tu slobodu. Pa uskrati mu tu slobodu i to je to, mislim. Znaš šta ljudi mislim? Mislim da je općenito svijet izgubio nekakve orijentire i MMA svijet općenito. Nema više tih nekakvih postulata koji su se prije cijenili, gledali kao ono gentlemanski, znači sparing se neobjavljaju. Znači kad ti pogledaš kako u UFC-u, naravno UFC nameće pravila, jer dođeš tamo i onda vidiš kako, gdje se to pretvorilo i ono, od McGregor je zapravo tu poveo sa Khabibom, sa nekim vjerskim tim stvarima, obitelji. Dobro, onda, jako ružno, to je izašlo iz okvira normalno. I onda je ono, znaš, on je dao nekakvu tu, i on kako se ponašao, jebi ga, ono, šta je sve radio, po zatvorima bio, i onda je on dao zapravo ljudima dojam da danas sve prolazi, i prolazi, jebi ga, i svijet je otišao u tom pravcu. A mnogi borci su opravdali Janišića, kao pa to je okej okay, današnje vreme, novo vreme. Ne, nije to okej, okay. Ne, ja sam mu tu rekao, ja sam mu tu, ja sam, gle, to je, mislim, to je... Sad, pitanje je šta je okej, okay, šta je, nije okej. Okay. On procijen, on je znao, on je, ja se ne slažem jedno s tom ovo što si rekao da on glup, ja mislim da nije glup, mislim da on prilično pametan, jedan od pametnih momaka, možda je ovo bila iskitrena odluka, ali mislim, je glupo općenite. Što je smatrao da će mene isprovocirati, šta je on na kraju dobio? On je na tome što jeste. Ostao je svinja, uprljao se time što je ušao u prijateljski klub, krišom snimio. Mene je barem 10 trenera pozvalo nakon toga i reklo mi ovu svinju nikada niko neće pustiti u naš klub. Zato što verujemo da kada je vama tu uradio, da će tu uraditi i nama. To je tako glup potez, jer on je išao na to da dobije samo jednu stvar. Da dobije jedan meč u kome će zaraditi ozbiljan novac koji nikad u životu nije zaradio. Jer pazi, posmatrajući njegovu karijeru, njegovih prvih 7 mečeva, ja sam to rekao ljudima. Znači, od 7 meča imao je 2 poraza, a 5 pobjeda prvih koje je ostvario protiv protivnika koji imaju jednu pobjedu ukupan skor, 43 poraza. Znači, govorimo o čovjeku koji je na sada godine, zrelost i sve ostao kao Marko Bojković. Znači, njihove karijere su totalno različite. Druga stvar, on je u 28. godini nema šanse i nema mogućnosti da ih ima. Jel ti stvarno misliš da bi on prozivao nekog klinca, razumeš, koji je na početku karijere i koji mu je krajnje prijateljski nastrojen? Nije. Razumeš, to je tako glup potez, to je tako nizak potez. Jer ti sebi zatvaraš vrata mnogih klubova, zatvaraš sebi vrata mnogih organizacija, zatvaraš sebi mnoga vrata samo zato što je smatrao da će dobiti, njegova procena je bila da će dobiti 20.000 evra za meč, da će ubosti cifru koju nikad u životu nije video. A bilo bi to isto to za Vasu, što je Vasu prozivao, nekad su mu ponudili, rekao, pa brate, ja, to je rizik za mene. Da, i on je na kraju Vasu odbio. Znaš to, mislim, on je na kraju odbio Vasu, prozivao ga 10 godina i onda na kraju kao, pa brate... Pa meni piše, brate, ajmo ipak da radimo Octagon, main event, kao oće nas vlasnici, ajde ovo, ajde ono, znaš. Mislim. Veruj mi, Marko, to što je tvoja procena da je inteligentan, jako glup,
A meni to pokazuje ovaj potez, jer kažem ti, time je mnoge stvari urušio koje mogu da mu i tekako koristiti. Tu se slažem s tom. Znači, on je u biti, danas su svi borci, zajedno sa svojim timovima, subjekti na toj nekoj sceni. Svako gleda kako će izgraditi svoj put, na koji način, kako će doći do onoga što želi. I on je u tom trenutku procijenio da on je znao, i pitao sam ga ja to, on je bio svjestan da je beljivanje sparinga, da drugi neće to dobro prihvatiti. To je rekao tu da se to ne radi. On je bio svjestan da vjerojatno će imati onda problema s ulaskom u druge dvorane, da će to, ali on je procijenio, njegova procjena je bila u glavi, s obzirom da je Bojković trenutačno najveća zvijezda i po followima i svemu, po hajpu i engagementu, da će mu to ipak, da mu je to bio izlaz, tako sam ja to shvatio, iz te njegove trenutačne pozicije gdje se nalazi među tim borcima, nikoga nije dovoljno zamjećivo u odnosu na kvalitetu koju on smatra da ima. E sad, na kraju, šta mu je to donijelo, oduzelo, to je na njemu da sudi. Ja mislim da mu je donijelo na kraju, a neće reći više štete nego koriste, ali ono što je htio nije mu donijelo, a to je meč protiv vas, definitivno. A kakve će posljedice biti sad s odnosom drugima prema njemu i kako ćemo gledati, s tim će se on morat nositi. Tako da, to si ti dobro rekao, jebi ga. Samo treba kasnije dočekati da mu daju nekog ozbiljnog protivnika i vidjet će se sve. Ja mislim da je on stvarno ozbiljan borac i meni se sviđa Miloš Janišić kao borac, mislim da napreduje, mislim da ima velike kvalitete i da on može napraviti još bolju karijeru nego što ima puno. Ali ono što hoću reći, on nije tebe slučajno prozvao i nije on, mislim da on ima ništa osobno protiv tebe, sad ću to, nego jednostavno ti si trenutačno najveća, iako imaš sam 5 mečeva, ali si najveća lovina jer si najpopularniji si borac na Balkanu. I ono, jebi ga, oni će se kaći za tebe jer si najpopularniji. Vidi, to je to. To je isto, kao kada bismo napravili paralelu. Ti imaš mnogo para, meni je teška situacija. Sasvim je opravdano da ti ja odžeparim. Ne, nisam rekao da je to opravdano. Ja kažem da će to, da ga je zato izabrao. To je bukvalno ista situacija. Ali neće dobiti meč. Neke stvari se jednostavno ne rade, razumiješ? Icko, nisam rekao da je to opravdano, ne opravdano. Ja ti samo kažem da je to razlog. Mislim, zašto nije išao? Pa neće ići, evo te prozivati ono Truščeka koji, ne znam, ono je i mega popularan u smislu ali Mark, on nema karizme, ali nije kom popularan. Ja sam čovjek ko se 10-12 godina, nema svoj tim, nema menadžere, ne zna u kom timu trenira, ne zna šta trenira, ne zna kakva je strategija razvoja njegove karijere. Nema ugovor ni sa jednom organizacijom. Najveća cifra koju je na meču je zaradio 1000 i po evra, posle 10-12 godina karijere. Ja sam uzeo, stavio sam bio na... I šta mi očekujemo, da će on biti šampion UFC-a? Neće ti taj biti ni osrednji nivo neke evropske organizacije, ja ti to potpisujem. On ima šansa da radi kada je sve otkazuje, dva puta nije mogu da skine kilograme, a odradio na jedan meč izgubio. Znači, nemoj da se lažemo, nije to, razumeš, to je daleko od toga. A mi sami sebe zavaravamo da je to nivo. Koji je to nivo, Marko? Mi smo svi na tako niskom nivou. Mi samo lažemo sebe svakoga dana da nešto vredimo. Mi u ozbiljnim okvirima ne vredimo ništa. Jel se slažiš, Icko, prvo što te prekidam, da smo stvorili zapravo scenu na Balkanu koja je puno bolje i jača od kvalitete boraca? Pa stvorili smo scenu, upravo to što kažeš. Znači, ti kad pogledaš, mi imamo ogroman je hype oko svega. Imamo odličnu promociju. Evo imamo i, mislim, naš podcast je najgledaniji na Balkanu. Marketinški trik je da mi nešto vredimo. Ti ćeš imati... Da mi dovedu top 15 UFC-a, ja ne mogu na treningu da izguram dve dobre runde. Bre, ljudi žive u takvoj iluziji, ali to ti je ono, moć medija. Mi smo kreirali sliku da mi nešto vredimo. Mi kao scena, u smislu kvaliteta, ne vredimo ništa. Jedina dva čoveka za koje ja mislim da u ovom trenutku nešto mogu da urade na velikoj sceni su ti Rakić i Soldić. Znači, to ti je to. Darko Stošić je došao do nivoa šampionske borbe, KSV organizacije. Tu je UFC bio, izašao je, nije se prosao. Govorim, znači, o UFC-u je najvišem nivou. Razumijem što ću. Znači, ja mislim da u ovom trenutku, ako bismo izvukli sve, da jedino Soldić i Rakić, odnosno Rakić i Soldić, kako god, zašto je Rakić ipak gore na vrhu UFC-a, a Soldić je sad u ovoj situaciji koji jeste, mislim da jedino njih dvojica mogu da naprave neki rezultat. Sve ovo ostalo je pitanje kako ćemo i koliko ćemo se mi odgovorno ponašati, koliko ćemo mi prihvatiti činjenicu da mi ne vredimo ništa, a da je zapravo marketing učinio da mi vredimo neverovatno mnogo. Jer ti sada imaš, juče prekjuče pričam sa Forgijem,
ti sada imaš situaciju da šta mi radimo? Mi radimo ovaj Ahile i FNC Beograd koji će biti scena nad scenama. Znači, to će biti nivo UFC-a u marketinškom smislu, u smislu produkcije i svega. Ali kvalitet tih boraca je daleko ispod toga. Međutim, sama ta scena tebi stvaraju lažnu sliku da ti to isto možeš da ponoviš na onoj tamo najvišoj sportskoj sceni. Daleko je to od toga. Kogod je iskren i kogod razume to, a ne ono lažno se tapšemo po ramenima, ma top smo, imali smo, što on kaže, imao sam top 5 sekundi, razumeš, odradio sam vrhunsku jednu rundu. Druže, to je jedna velika laž. I ja kažem, onaj ko nije spreman sa time da se suoči, taj sigurno neće ni napredovati. Znači, onaj ko je spreman da to prihvati kao činjenicu i da svakodnevno radi na tome da postane bolji, taj može nešto da uradi. A da li ćemo to... Realno, da. Ja sam mislio, recimo, ja sam bio siguran, recimo, kad smo kod te scene, da će Abasov prvi u UFC. Sjećate se onog malog Abasova? Ma ja, vidim, glupo je da govorim, ali ja sam rekao da on ne da ne može da bude... Ja sam baš mislio da je on... Ma nema opcije, Marko. Znači, ja ti kažem, ljudi toliko pogrešno... Čak i onaj Bugar, kak se zove? Rus. Da, Rusi Mine, isto. Ma ja sve to znam, sve sam to video. I onda ono hladno su ih presjekli u zadnja dva meća, oba dva prekinuta. Nema to šta da traži na UFC sceni. Veruj mi, niko u regionu nema šta da traži u UFC-u osim ove dvojice boraca. Ja ti to potpisujem, to je samo zavaravanje. Znači, imao si situaciju Duška Todorovića, znaš, otrežnjenje. Ja mu želim, svima njima želim sve najbolje, ali im svima želim da se suoče sa istinom. Mm-hmm. Otrežnjenje, razumeš, u UFC-u. Nije samo pitanje poraza, nego taj proces, taj pritisak, pa povrede, pa sve što se dešavalo. Znaš koliku ti disciplinu moraš da imaš da bi mogao na tom nivou da traješ, da napraviš rezultat i sve. Sada ako bude odradio taj meč kako ne treba i ako bude raskinut ugovor sa UFC-om, šta je dalje? Šta su njegove dalje opcije? Razumeš? I pitanje kako će i dalje da se snađe, koliko će svestan svega toga da izađe iz tih sportskih povreda, koliko će dobar biti, koliko će sa time suočavati. To su ozbiljni problemi, znači ozbiljne dileme i prekretnice u životu. Ja znam njega koliko i dan danas ima te strahove. Joj, ne sam stanem na nogu, nešto je osetio. Evo te, oti Delije, sad sreo sam ga neki dan, slučajno smo se sreli u nekom restoranu i baš mi pričao o ovom. Znači, taj čovjek iz meča u meč, ono pripreme, kada je saspila on sad trenirao na takvom nivou, da je čudo i dođe na meč prvi kik, što je primio, kaže, primim ga u ovu da. Nogu, a meni ovdje i puknem u mišić. E, vidiš, ja za Deliju nisam rekao, kažem ti, baš zbog toga što je u ciklusu ozbiljnih povreda, zato što nikako ne može dohvati. I ti tako, evo ti, Cain Velasquez. Da, ja da, ti kažem, da. To je čovjek za koga mislim da bi najbolje na svetu ikada bio da nije doživio sportske povrede. On je toliko povreda mučenik doživio da ti nema opcije. Ne možeš na tom nivou više raditi sa tim strahovima, konstantno povređen. Znaš, da razmišljaš joj da li ću se spremiti, da li neću. Deli je sa jedne strane bilo jako dobro što je radio ovo, što je postao moj najveći uspeh u karijeri. Zaradio je novac. Obezbedio je sigurno nešto za sebe, svoju porodicu i tako dalje. I on ima još prostora da radi. Mlad je on kao teškaš. Ali te povrede sa tim čovjek kad prolazi, to je mnogo, mnogo teško. Njemu je Pafolo doneo mnogo, ali sa druge strane, znaš, taj ligaški sistem takmičenja za nekoga koji je sklon povredama je jako zajeban. Jako zajeban. Pazi, još je jedna informacija. Bilo mi je tu Marina Spasić nakon Beograda prošle godine i sad će opet nastupiti u Beogradu. Jebate, i onda isto smo pričali i ona je uvjerena ono da je ona već ove godine, sad 2024. je trebala biti UFC u kraju godine. I onda sam ja to rekao, da još malo, znači vidio sam tu da ima tu još prostora, pogotovo na parteru nekim stvarima i mislim koliko sam sad skužio da ipak neće forsirati to da će malo čekat, sad će biti Beograd sigurno, a onda ćemo vidjeti. Mislim da, evo, to se vidilo po Ivani Petrović našoj, koja je bila na višem nivou puno, bila je imala ozbiljnije meče u Arisu, pa je došla tamo, prvi meč stari moj izgubila od ženske koje ono, niko nije znao za nju. I sad drugi meč je dobila, ali protiv neke ono osrednje borkinje, ali nije to bilo tako lagano. Na kraju je prošla kroz nju, ali ipak je to viši nivo, jebi ga. Mnogo viši, znači mi ga nismo ni svesni, to je najveći problem. Nismo ga svesni, znači mi sve posmatramo sa ovog nivoa ovdje, mi nemamo predstave. Mi kad bismo ušli u taj trenažer. Znaš, kad dođeš na event poput sad Beograda ili Ljubljane ili bilo što, ono misliš u jebote, ono, pa da, malo zanemariš kvalitetu. Scena liči na onu najveću, samo ne kvalitetu. Nego šta kažeš na protivnik, evo danas je baš, mislim danas, jučer ekipa, ovo smo snimali u petak, trebali smo ići
live u subotu, ali dečki se moraju vratiti. Dečki se moraju vratiti u Srbiju, tako da smo danas to snimili u petak. Uglavnom, Julio Pereira, 290 na Matrixu, 11-4, 10 nokauta, Tyson ga zovu, ti je protivnik u Beogradu 1.6. Šta znate o njega, kad ste saznali, šta kažeš Markane? I da napomenemo bitnu stvar, koja je skoro ovaj pobeđivo. Ajde, Monte, reci sve. Evo, ja znam, sve imam dokumentovano. Znači, pobeđivo je 8-2, 10-3, 12-1, 7-5, 7-3, 7-2. Ako su to loši skori, ok, ovo drugo je bilo tu i tamo, ali on je te protivnike nokutirao i bio je ono, ili nokutira, ili bude nokutiran. Tako da, siguran sam da u ovaj meč neće ući drugačije. Radio je mečeve na 5 rundi, on je šampion Jungle Fight, najjača organizacija u Brazilu, on ima 1.500.000 pratilaca. Jungle Fight postoji koji UFC, čak i tamo je šampion i posle mog meča za mjesec dana on ima odbranu pojasa tamo, mislim da neće moći da radi tu taj meč. Tako da mislim da je tekako dobar protivnik. Kad ste saznali za njega? Pre koliko, 3 nedelje? Aha, već ga znate duže vrijeme. Zato što je bilo uvijek ono, čitao sam naravno po komentarima, svi su jako pametni, ono kao, a nema protivnika. Znači, vi ste imali protivnika, ali se tempiralo sa objavom. Nije trebalo sa njim da radi, bio je plan sa nekim drugim da radi, koji ima skoro 18-3, ali iz nekog razloga nije prihvatio i onda je to to. Pa mi smo stalno imali probleme, ja sve njegove protivnike mislim da smo saznali u posljednjih 10 dana. Ja kažem, nemoj da se... Nije, ovo je imao za kamp vremena, za sve. Pa on jeste, nego mislim... Šta, kak ste ga Icko, jeste ga pogledali, jeste ga sagledali? Kakav je? Šta, gdje je najbolji, gdje je najloši? Znaš šta, definitivno u stand-upu je izuzetno čvrst i sa njim je svaka poludistanca klinč, klanica. To su pucale glave, vrlo interesantan. I ono što je naš cilj, naravno, da mu u potpunosti poremetimo taj ritam. Znaš, sve sam ja, to ja svakoga dana gledam i analiziram i imam neke taktičke zamisli, naravno, koje ćemo pokazati na samom meču i na svu sreću on sve to zna da realizuje i pokažu meč. Ali... Znaš šta, bitno mi je da on sam ima motiv da radi protiv nekih takvih boraca. Mnogo je teško, Marko, znaš, i naći tog protivnika koji je adekvatan i adekvatan tom nivou i ne gradi se karijera tako što ćemo mi sad njemu damo neke sekire koje će da ga ubiju. Znaš, nikome karijera nije tako građena. To je takva zabluda. To je takva glupost. To je takva zabluda da ja reći nemam. Ali zašto uopće se osvrtat na takve pizdarije? Pa mislim, pogledajte najbolje borce UFC-a, sad i pogledajte njihove prve mečeve. Pa to je sulud, ono. Zašto bi, kako to ima smisla? I zadnji to je protivnik je imao tipa 15-5, ono, mislim, šta bi ljudi htjeli, ono? Ja imam 2-0, Gruzijac 5-0. Šta bi ljudi htjeli, ne razumijem, taj dio stvarno ne razumijem, ne zato što ste mi vi sad tu gosti, nego ono, to nema smisla, znači, kako, šta hoćete, da čovjek od 4-5-0 ima nekog koji ima 30-0 i bivše, šta je, ono, hoće da izgubi, ono? Da izgubi, da, to je njihova želja, to oni to žele. Znači, to je suludo, pa on ima cijelo vrijeme protivnike koji su realno, ovo je čak i ubrzanje tempa u odnosu na ono što bi trebalo. Mnogo stvari preskočili zbog toga. 200 mjesta ispred mene na Fight Matrixu, mislim, ili 150. To što smo mi preskakali, to nas je i koštalo sportskih povreda. Tu su pravljene i određene greške i sve živo. Ne radi se tako. Ja vidim u drugim klubovima načina koji grade borce ovdje u regionu. Vrlo pažljivo, vrlo oprezno. Znači, niko nije imao takve protivnike u prvih 5 mečeva, a ja tim garantujem da niko neće ni imati. Ne znam ni koliko je to pametno. Moja procena bila da on to može da iznese. Ali ne mogu apsolutno da kažem ni koliko je to pametno, nego je stvar u tome da je on toliko pažnje privukao na sebe i svojim ponašanjem van mečeva i činjenicom da mečeve tako radi, da su odjednom ljudi pomislili, aha, pa on je za neku veliku scenu, on može, daj sad dovedite mu nekog protivnika, neko zbog želje da vidi kako je zaista na toj velikoj sceni, kako se on ponašati i da bi odbranio stav da je uz nas, a sa druge strane neko da bi on izgubio. Ja sam rekao još pred 2,5 godina, sam pričao to i Icku i Forgu, da meni cilj da ja napravim, da ja postane trend, da ljudi dolaze mene da gledaju bez obzira s kim se ja borim, jer nisam te odradim regionalne mečeve, a to je bio jedini način po njima da se skupi pažnja da to ima. Ja sam rekao, ja ću napraviti pažnju oko sebe. Ja sam ubedio svih svojih, koliko 250-260.000 pratilaca, sam ja ono najveća zvezda na svetu, da sam ja ono svjetski nivo, da sam ja ono, da trebaju svakom mom meču prisustvo, da će to biti ono ludnica i to i ok, oni me doživljavaju sad svi očigledno kao, ja sam kao za UFC, kao naš, ja sad treba da mi dovedu top 15 UFC-a i to je to. I sad, nekim ljudima to smeta, ja znam, čuo sam, znaš, dođu im, pričaju im ljudi obični koji ne prate sport,
ne prate ništa, ali dođu pa im kažu, e pa ti treniraš boks, da onaj Bojković, evo te MMA, evo te on je ubica, brate, znaš, i onda oni krenu, tu da se kompleksiraju svi živi. Znaš ti koliko to ljudi zna za mene, ne znam za sport, jednostavno meni dalje pišu bokser, kad imaš bokserski meč i to. Ja bukvalno ne mogu da se okrenem, a da negde neko ne zna ko sam. Znači ja sam izašao iz granica sporta. I sad obični ljudi koji ne znaju šta je sport, MMA i to, oni mene prate. I ja sam za njih ono broj jedan u MMA, broj jedan u boksu, u svemu. I to je meni ono što sam ja hteo da postignem, znaš. Nisam da, znaš što ću ti reći, Marko? Moj savjet ovak, mislim, taj Ticko ti to govori svaki dan, ali ja nekako sam još stariji od njega i fakat dugo u ovom svemu. Vidim kad je sad i danas objavljen baš protivnik. I prvo što si išao gledati šta ljudi, gle, ovo ni ovaj mi nije dobar, zašto opterećuješ s tim? Ja mislim da tebe to ne bi trebalo ni malo opterećivati šta ljudi misle o tvom protivniku. Stari, to je ne, ono, to su idioti, nikad neće biti zadovoljni ljudi. Znači, ti svjestan da su oni tebi doveli tu, bok te ono, da su doveli Makačeva da bi vjerojatno neko našao problema, rekao bi, ma ne, ali Makačev sad je ono imao neku ozidu, nije ono na, da, nešto bi našao. Ne, ali ja vidim da te opterećuje, prvo si išao gledati komentare. Ne zbog toga, nego zato što se ja toliko trudim, kao što viš, da kažem da smo mi svi isti narod, da ja predstavljam se ovaj sutra region, se hoću da predstavljam tamo, da svi zajedno navijaju za mene. I ja se trudim da bude to nešto, nisam htio ni regionalne mečeve da radim. I onda susretnem se sa toliko mržnjom od, kažem, ja u Srbiji imam, mislim, mnogo više hejtera nego ovde, na primjer, znaš. I onda mi to krivo bude, zato što ja se trudim da samo napravim nešto, da svi budu uz mene, za taj nivo koji ja hoću da idem svjetski, mi je potrebno da imam što više podrške od ovih ovde svih. A ono, stalno se susrećem sa nekim hejtom, sa nekom mržnjom, sa ono, kao nikad nije ništa dovoljno dobro i to. Kažem, ja sam krenuo da blokiram ljude i... Ono, to mi je sad si na 7000 blokirao. Sad sam na 7, da. Smanjio sam sebi ovaj... Jel moraš mrziti protivnika na neki način da bi bio onakav u kavi? Skužio sam da prije svakog meča nekako iscenira se, nije iscenira, neka situacija se dogodi da ti ono jebaću ti sve po spisku. Ja i onda se, da, ubediš i onda se ti na kraju motiviraš i buras prođeš kroz ja njega. Ja sebi napravim neki svet svoj pa za tog protivnika, da je on meni sve najgore uradio, da je on meni ono... Da, ako od njega da hoće da mi oduzme i pare i sve ono što sam se mučio da napravim, da mogu da jedem i da živim, da će da se vratim na selo, da ne znam, da hoće da stane na put mojim snovima, da ne znam, hoće da mi povredi trenere, svašta nešto, ja sebe tu ubedim. To je takva ubedim. Mentalna kreacija da ja samo čekam kad ću srčani udar. I ja od tog čovjeka ne mogu da izgubim, nema šanse. Vidi, od tog čovjeka taj čovjek mora da me ubije. I to je to. Znači, bio onaj zadnji protivnik Bokte, imao onu žutu kosu, onda kad si ga otvorio, Bokte izgledao kao tampon, jebote. Da, ono katastrofa. Potrošeni uložak je izgledao gore. Katastrofa. Ja sam iskreno, imao sam ogromne strahove da ćeš ti taj meč izgubiti. Ja ću ti iskreno to reći. Znao sam da si u komi, mislim, on mi je rekao, neko mi je rekao da uopće ne treniraš. Čuo sam da si jedva bio na sparinzima. I ovaj lik je bio dobar. I onda slušam ispod, čitam komentare, ljudi su neravno ono koliko ste kantu dobili. Ja rekao, jeste ljudi da bi normalni. Sada je budala. Šta bi vi ono, mislim, šta bi vi htjeli ono? Šta bi vi točno htjeli? A ne, tako da htjeli mislim bi da samo ovo, da izgubi, to mislim, je to. Mislim, 4, sad imaš 5-0 i ja mislim da je ovo taman. Ovo je čak iznad nekih ovaj, mogućnosti. Pa evo, nađi nekog borca se bore s takvim skorima, kao što sam ja radio u početku karijere. U principu, redko da ćeš naći negde. I vidi, svi kalkulišu, bre, to je građenje. Evo, imaš sad, evo, ti si slično ko Tomi Sičaja, Ivan Sičaja. Evo, i njima se čak daju borci iznad razine, još bi im se trebalo lakše davati. I oni brzaju malo, zato što jebi ga, FNC je ujedno i promocija, pa da su ono dobri mečevi, i to je to. Ali to se tako igrađe. I u međuvremenu je Sičaja Ivan jedan meč izgubio, dva su bila blizu, Tomi ovako, znači, nemaš im šta reći, jebote, to je tak. Tako da, mislim da htio sam ti sam dati savjet da ono, nemoj uopće gledati. Znaš što je meni bitno, jako, ok, dobri su ovo skorovi i sve, ali ja kažem, meni je cilj da ja s njim odradim meč, ono, da ih jedno pobijem tu. Ja hoću da ih izdemoliram, da pokažem da sam klasa iznad njih. E, to je uspjeh onda i tu je velika pobjeda. Nije, ajde, lako je, ok, dođeš, možeš da se desi da ga, ono, napraviš 5-6 tih, da nekako na nešto, na odluku sudije i to, ali brate, ajde ti uzmi i demoliraj ih ovako. Ja sam i prošlog onog izdemolirao, onog kutiru ga letećim kolenom, ono, 7 mjeseci nakon operacije ligamenata prednjih ukrštenih. Znaš, to mi je bilo prpa baš oko toga, ali sam se u drugoj rundi vratio i onog kutiru ga, ono. Evo sad ovaj protivnik pre toga, ovaj... Mislim da je Georgadze najbolji primjer. Mislim, sad si iz ovog zadnjeg meča protiv Capona vidlo koji je to nivo protivnika. Znači, taj čovjek je spreman.
životinja, ludi je, znači on je onda, znači šta on može primiti, dat nazad, ne uništi, čovjek je tvrd, ja mislim da je to potencijal za najveće stvari u karijeri. Marko i ogroman je, stvari, on je, on je 4 kg na meču bio teži od Marka. Ali vidio bi ovog Lukasa isto što sam ga za njeg, evo ja bih volio ga dovedu ponovno, Fonac da ga vide ponovno kakav je. Ja ti kažem da bi on pokazao sve nešto drugačije nego što je pokazao na ovom meču, znaš. I ti gledaš ali gle, imaš i drugi, evo recimo kad ćemo kod toga, kad smo kod Janičića, da njega spomenemo. Recimo onaj naš Mento, isto su govorili, ova kakva taraba, ovaj ga je nokautirao Janičić koljenom lijepo i onda je protiv Uroša radio i pokazao se da lik uopće nije taraba, negdje je zapravo odličan dobro, borac. Dobro, ali okay. Nije radio MMA. Mislim, nije, dobro, nije radio MMA, ali nije bio razlik. Papak, stari, on se išao potući, ja vidim papak. U tim ljudima ono da li ne, netko gamer toga, ili da to. Su radili, da su radili bare knuckle, on i Janičić, to bi bilo potpuno drugačije. Da, veruj mi, ja... Ali hoću samo reći ja. Kako ljudi pričaju prije i onda ono promijene mišljenje. Ovaj Georgadze je pokazao sad, on je ozbiljan bod. Ja sam s njim pričao poslije, prije ljudi mi kažu ono, čovjek je za... I sad kad pogledam kako si ti njega prebio još zapravo... Još meni ispodalo koran u meču. Bro. Znači, isprebio si ga, čovječ, ispogađao si ga i nije htio pasti. On je jedan od najtvrđih boraca u nižim kategorijama što sam vidio. Demon, ja ti kažem, vidjet ćeš sad kada bude taj Georgadze napravio ovdje haos u regionu. A ljudi nisu svjesni, sam pratio celu njegovu karijeru. Ja kad smo ga mi dobili, ja sam sve živo o njemu ispratio i čak tada sam se veoma plašio, zato što sam znao koliko je nezgodan borac i koliko zapravo može da trpi, koliko se kasnije pali. Vidio si on treću rundu, bre, odradio, čovječe, tri puta jače i bolje nego prvu rundu. Da je bila četvrta i peta, to je, ne daj mi Bože šta bi bilo, veri mi. Ajno ti ga i Čelić, on nije pokazao nešto previše u meču sa mnom, nisam mu dao prostora. A isto odličan borac. Pa i Luka Milidragović, ok, to je bio stvarno meč, ono, bara. Znaš ti, ja mislim da je Luka Milidragović odličan borac, veliki talenat, ali je malo iskliznula karijera. Ne znam ko mu vodi trenutno karijeru, ali mislim da ovo nije bio dobar potez da mu se da ovako da upada na short notice. Građenje karijere to ne podrazumeva. Znači, ne možeš ti mladog borca gurati da radi meč, razumeš, ono, dva dana pred protiv nekog problema. Moguće je da je bila procena da on može, ali on kaže da on uopšte nije ni trenirao, da on nije bio u kampu, da nije, on je praktično iz diskoteke otišao na meč. To nije građenje karijere. Mislim da je to bila velika greška, doživio nokaut. Znaš kako, pravio dugu pauzu, taman se malo vratio. Trebao je da veže 4-5 pobjeda, da uhvati kontinuitet treninga, da digne samopouzdanje. Ko Tomas Pahović što je sa Fabio napravio grešku? Pa da, dobro, ali ajde, on je iz drugih razloga, to je velika drugi, pauza dobro, i sve iz, živo. Iz drugih razloga ljudi nisu mislili da Spahović može biti, odnosno da Fabija može biti ni približno dobar kao što jest. Tako je. Što meni nije, evo iskreno, bilo potpuno jasno. Ja kad sam vidio koeficijent, za mene to bio najveći poklon ikad na kladionici, jer ono, Miran Fabijan je... Znači, tata mata za većinu ima boraca u kickboksingu. Čovjek je ono, tuko ne, se... Bre, ozbiljan, znači, on je ozbiljan bio kickbokser. Nije to isto. On je ozbiljne kampove radio, jučer sam sa Forgem pričao, on je radio kampove sa najboljim tamo sovjetskim borcima u Ukrajini. Da, čini mi se da mu je devojka ili žena Ukrajinka, da je ne znam ja, da je, i da je tamo radio... Bivše, jel? Da je tamo radio preozbiljne kampove. Stari, on je Delija iznenadio rundu i pol dve, ono bio ravnopravan, ok, ovaj ga na kraju našao, ali pol Delije, mislim, tako da tu su se ljudi malo zeznalo. Nego, dečki, šta znači da je Ahila i suorganizator FNC-a u Beograd i kako se to dogodilo i koja je tu promjena u priči? Ja sam to tek sad skužio prekjučer kad sam vidio plakat, jebate, gledamo na FNC i Ahila. Šta to znači? Icko, pošto si ti tu unutra, možeš najbolje da, reći. Da. Pa moj brat je vlasnik Ahila, šta se dogodilo nakon što je organizovan taj event u Beogradu, došlo je do nekih nesuglasica između MMA Saveza, odnosno Luke Nikolića kao organizatora, između FNC-a, a naknadno su oni kontaktirali mene, mog brata, pitali da li želimo neko strateško partnerstvo sa njima, da bi oni želili da prosto imaju slobodu da rade ono što najbolje rade, a da mi lobiramo prosto za njih i da budemo uz njih kao najjači privatni sportski brend. I oni su smatrali da je to jako dobra fuzija, najjači MMA brand na našim prostorima i najjači sportski brand, istina, u nekoj drugoj sferi, ali vrednost Ahileja praktično prevazilazi skoro i Zvezdu i Partizan već sada, a uskoro sledi širenje po regionu i Evropi, i oni su smatrali da bi to partnerstvo strateški moglo da osigura napredak nama, naravno, na toj MMA sceni i njima, naravno, na jednoj opštoj sportskoj sceni.
I tako je došao do te saradnje. A koja je uloga, mislim, samog Hila, tipa marketinška ili promotorska ili organizacija? Ne, marketinški se mi ne bavimo apsolutno ničim. Ono što smo mi uradili, obezbedili smo im svu moguću logistiku. Aha, infrastruktur, kužim. Ahile je uzeo zakup arene, preko Ahile ide kompletna organizacija, preko Ahile ide sve ono što se u formalno pravnom smislu mora dogoditi da bi taj event mogao da bude organizovan tamo. I u svakom mogućem smislu, a sa druge strane FNC obezbeđuje fight card, marketing i sve ostalo. I tako je napravljen neki dogovor, zato što praktično oni se nama ne mešaju ni na koji način u tom nekom formalno pravnom organizacionom smislu. Sa druge strane, mi njima se svakako ne mešamo u fight card i organizaciju i rad u svem onome što oni stvarno dobro znaju da rade. I to je jedna stvarno onako, jedno stvarno jako partnerstvo koje će se naravno širiti na mnogim poljima i za koje mislim da će biti stvarno dobro u budućnosti, ne samo za MMA scenu, nego za opšte sportsku scenu. Jel mislite vi, dečki, da je ovo najveći fight card na ovim prostorima i najveći spektakl da je svakako najveći? Ja mislim da fakat je. Svakako gledaš, bar bilo je najinteresantnije. Mislim, bio je i Brejo, zaboravio sam u Srbiji i kaj se, ali nekako, ovo su baš... Ima svega i ali odlično. Ali nemaš ti u Brejvu to što se dešava, znači Ilke i Darko je, su zapravo bili onaj ko nosi taj Brejv. Istina. Sada imaš 7-8 mečeva koje nose ovaj event koji stvarno ljudi žele da gledaju. Ja iskreno najviše želim da gledam Joksovića i Negucića. Mm. Ubedljivo najviše želim da gledam taj meč. Mislim da su oni najkvalitetniji velteraši na našim prostorima. Ja baš sam zapisao. Ono što, da. Da, Joksović, Negucić, Barbiri, Nikolić, isto zanimljivo. Jeste, ali je meni ovaj meč mnogo bolji jer imaju i više mečeva i godina i mislim da su oni bukvalno ono, tu su da prelome, da odu negde u svetu, neku veliku organizaciju. Sad, ja im želim sve najbolje, želim da se tamo najbolje snađu i želim naravno da bolji pobedi, niti navijam za jednog, niti navijam za drugog, ali kažem ti, želim baš da vidim taj meč, može da bude jako interesantan, s tim što mora Stefan, koji je ekstremno hrabar i ono srčan i koji ide bukvalno na sve ili ništa, mora da se primiri i mora taktički i pametno da odredi, to je meč na 5 rundi, znaš, ne može tu srce tu može da ti pomogne. Mislim, samo lakše da pogineš. Mislim, Joksović će sigurno izgubiti prvu rundu, on obično izgubi prvu rundu i nakon toga pa da, on se pali od druge runde pa nadalje, on se pali kad primi jedan udarac, točno da. Vidim, onak primi, onak udarac, šta je to bilo, samo a moram što ono, me dugasi jedan udarac. Jebote, ali Joksović je meni fascinantan. Vidi, Stefan, da, Stefan izuzetno jak udara, mnogo je oštar kad krene napred. Biće zanimljivo. Biće mnogo interesantno, samo je, kažem ti, poenta, tu ne sme niko da dozvoli sebi tu neku negativnu emociju koja može da ga istroši. Znaš, ta negativna emocija, pitaš ga da li mrzi protivnika. Pa ne, nije to stvar mržnje, nego postavljanje neke konstrukcije koje ga motiviš. E tako i on isto mora iz toga, iz te želje za pobedom i onoga što ima u tom nekom negativnom smislu, mora da sve to pretvori u nešto što je motivišuće da taj meč odradi najbolje moguće, a ne da krene da mu otkine glavu pa da shvati da za to nema snagi u pet rundi, nema niko na svetu. Najbolji borac i najspremniji borac na svetu ne može u najjačem ritmu raditi pet rundi. Meni je žao bilo, recimo... Ako nisi Holloway. Da. Ali meni je bilo, recimo, kad sam vidio Savu Lazića kad je radio sa Joksovićem, meni je odmah bilo jasno čim je krenuo da... Ono, da je fulo potpuno, ne može se krećući nazad u takvom meću na pet rundi protiv takvog lika uopće tako boriti. Ono jednostavno, ali on je sad i trener i borac, pa mi je to bilo razumljivo. Ja a nije imao neke druge opcije, ali recimo ovo si dobro rekao, za Negucića mislim da će morat rasporediti snagu i da će tu taktika odigrati ono veliku ulogu. I vidi, ja bi da sam u trener savjetu da prvu rundu najmirnije moguće odrati. Mm. Znači, da, jer i njemu će sigurno stabilizacija i otvaranje protivnika i sve ostalo, ono nadmudrivanje koje ima smisla, nastupiti tek od druge runde pa nadalje. Naravno, oni i jedan i drugi jako udaraju, razumeš. Istina, mislim da Stefan Negucić jače udara, da može veću silu udarca da napravi, što opet ne znači apsolutno ništa, jer i Rumble Johnson je udarao tako da ruke da glave. Pa mislim, šta Dusika i Furia, pa jebi ga. Pa da, znaš, tako da nema tu šta da se priča.
kažem ti, a to je meč koji je meni ono najinteresantniji. Meni je meč koji je bio najinteresantniji, koji sam najviše želeo da gledam na, u Beogradu, kad je bio prošli FNC, je bio Savo Lazić i Joksović. Mm. E sad, samo sam, baš sam razmišljao o tome da li Savo zbog tog diskontinuiteta može sa njim da isprati ritam u pet rundi. Nisam očekivao da će ovako brzo pasti, ali je to posljedica činjenice da se posvetio drugim borcima, istina, da njih trenirao, istina, da u toj želji da ti nekog drugog napraviš mnogo boljim od sebe, znaš, ti sebe toliko zapostaviš i onda kad uđeš zapravo to, ne vidiš ti to na treningu, ali onog momenta kad uđeš vidiš da to nije to prosto. A i stari, teško se, mislim, to je ugovor, teško se bori sa zadnje noge non stop kad te neko stiče. Evo sad smo vidjeli kod Rakića. Da. To je teško, to toliko iscrpljuje. Ti cijelo vrijeme se krećeš unazad, hoćeš neko pogoditi, moraš prebaciti tu težinu i ono tu bi opet unazad. I to je to koji izdrži rundu i pol, to je puno. I disciplina i sve, to je neviđeno teško. To je, znači, tu ti zapravo hvataš sve greške tvog protivnika i zaustavljaš ga u tom prvom koraku. Znači, kad napravi taj prvi korak, znaš koliko to teško, to je mentalno teško. Treba izdržati, zaboraviš na disanje, zaboraviš na ritam, znaš, nekada je situacija takva da ti je mnogo lakše da napadaš, nekada tako mnogo manje snage trošiš, ali kažem ti, da ako nemaš na drugoj strani nekog protivnika koji zna sve da preseče. Ali je sa Prohackom bilo jako teško, mislim, i duga pauza i sve živo, baš se nekako, bilo bi dobro da je sa Vlahovićem radio, mislim da bi drugi meč od povratka mogao da radi sigurno mnogo, mnogo bolje nego prvi. Veliki pritisak, ovo je totalno neortodoksni protivnik koji može mnogo da trpi, koji ide napred, koji ima stil koji je mnogo teško uhvatiti. Rakić je tako dobro otvorio taj meč, ali, tako je dobro ali meni nije, ja sam čitao puno kritika, ali meni je bilo, meni je zapravo dobro odradio meč. Samo što je, ovo je isto dobar. Ono, ljudi ono gledaju, znaš, ovo je najbolji. Pa on, znači, je čovjek bio šampion. Mislim, bio ono, kad slušaš, recimo, misle Kormijeri i Rogan su komentirali, pa to su bili hvalospjevi za Rakića. Da, on je definitivno sam vrh, jeben je ovo, ono. I jebi ga, onda... Mislim, pa nije ovo bez veze. Tu nema bez veze 30 i nešto pobjeda. Mislim, ono, ljudi su nerealni. Bio je šampion, mislim, ono, čovječe, mislim. Mislim, nije to, nije za mene, to. Za mene najbitnije iz tog meča da on nije se uzlijedio, da pa se čekaj, nije stradao. Pa čekaj, evo ti kako je Prohacka radio prvi meč po povratku. Izgubio nokauta. Jel' tako? Da. Operacija ramena, duga pauza, ovo ono, izgubio nokauta, nije mogao nađe svoj rit. U drugom meču se pojavio protiv Rakića znatno bolje. Ja ti garantujem da samo da se Rakiću složilo da radi sa Blahom, ili samo da ne radi sa nekim ko može, jer moja procena da će Prohacka ponovo biti šampion te kategorije. Samo da nije sa njim radio ili da nije radio sa Perirom, znači samo sa tim nekim koji su stvarno najbolji u toj kategoriji. Samo nešto malo ispod toga da je bilo za povratnički meč, da je bio neki event koji nije tako veliki, ono, to je bio najveći u istoriji. I to mu je bilo potrebno, znači, da bi u drugom meču mogao da zablista. Ali garantujem ti da će drugi meč raditi mnogo bolje i da će mnogo bolje posložiti stvari, jer i ovo je jedna ozbiljna lekcija. Da može, zaista može. Ja stvarno mislim da može. Šta kažete na mislim, meč večeri, Stošić Faben, je li tako? Šta kažeš ti, mali? Odličan meč baš. Odličan meč, da. Mislim, za Fabijan je uveren da će pobediti. Čekaj, je li Fabijan ovaj... Priče kako je bilo na snimanju. Fabijan je realno ovaj, postao ono, najveća zvijezda na Balkanu. Lud. Čovjek je... A toliki pozitivac. Ono, i taj ima to kad se neki dan čitam kao... Dolazim u Beograd, ukrašću mu fanove, ukrašću mu se. Znači, čovjek jednostavno je prirodno talentiran za to. Šta kažeš za njega? Pa, ne možeš ga negativiti, jel tako? Ma nema šta, bit će baš ono, zanimljivo gledati taj meč naš, jer ono, Stola je realno favorit, ali ako mu ovaj uđe u glavu, možda bude problem, znaš. Mislim, ono, sve, ako on preživi prvu rundu, to je opet ono, uspjeh sa Stoletom, znači, ono. A ući će mu sigurno u glavu, a opet je on dobar, on je ono, on je uveren da će pobjediti, to je svakom u čas, ono. I opet ima dobro iskustvo u kickboksu, svi kažu da je ono, vrhunski. Tako da, i tekako može bude dobar meč i ne treba ga pocenjivati. Mm-hmm. A dosta su ga pocenili koliko im po kvotama i jako, po svemu. Da. A koji ti je još meč dobar? Šta kažeš na Nano Kroata i... Oj Bože, I Đakić. Zanimljiv meč, isto zanimljiv Đakić meč. Se vraća posle 5 godina. Da, kakva je situacija. To je teško ništa prognozirati, ne znam kakav je čovjek. Ali isto je kvota, ono, mislim da ne treba bude baš tolika kvota. Ono, 4-0 je na Đakića, mislim, to nije realno baš, to bude tako. Znaš šta, nekad ti, ja sam pričao malo s ljudima koji rade te kvote, odnosno ne sad čak ljudima koji rade kvote, nego sa ljudima koji su iznad njih, znači koji se bave. Oni znaju nekad da kvote nisu realne, ali imaju svoju neku taktiku u tome. Zato što znaju kako će onda ljudi gruvat pare, pa onda oni gledaju
uplate i onda to korigiraju. Tako da to ide tak. Tako da imaju oni neku svoju taktiku. Koba i Džani, isto zanimljiv meč. E, da, Koba i Džani. Jako zanimljiv meč, isto. Pitanje je u kakvoj Džani isto stanju jebi ga. On je isto non stop ozlijeđen. I zadnji, nakon zadnjih meča je bio i onda ozlijeđen i sad. I sad uopće ono, ne znam ono... Ali nije pitanje kvalitete i talenta, čovječe. Treba ostaneš zdrav da možeš dugo da trenaš. Čovjek koji najduže ostane zdrav. I Oca Marjanović ima dobrog protivnika isto. Evo, čuje se s njim stalno. Roka tamo u Poljskoj radi kamp ozbiljno. Vasu ima dobro protivnika. Vasu ima dobro Benak protivnika. Biće nabadanje ozbiljno. Marina Spasić. Marina Spasić, ja za nju ne znam koja je protivnica. Mata se bori isto sa dobrim jednim protivnikom. Jebote koji fight card, ljudi moji. Baš dobar, da. E, a kak je bilo na snimanju ovom? Dosadno je. Da, daj, ona se... Dosadno, uvijek ti na snimanjima dosadno. Ali kak je bilo ono, kak je to izgleda? Meni je bilo zanimljivo samo da... Kakvi su bili odnosi između tih ljudi tamo? Meni je bilo Kroata uzu da puši, Tompus pita ga Đakić, ti pušiš čovječ? On kaže, pa da, ja ponekad uzu i Đakić, pa onda se i Đakić navukao ceo dan i pušio. Gde oni za ingres prijateljevi, pa da. Tako i mene isto omekšavao, pa me posle zadavio dva puta. Pa Đakić je zezio tamo svi da će ovaj da ga ubije ponovo, da će ponovo Kroata da pobedi. Bilo je zanimljivo, ono, prijateljska atmosfera, ono, Stošić i Fabian isto, ono, podjebavanje sve vreme. Čuo sam da je Fabian cijelo vrijeme Stošića ubio. Ma, on je sve, on je učio nas sve kako udaramo, kako ovo, kako ono. Svima si učio kako udarate i šta je rekao, daj molim te, to ljude zanima, ono, najveće kod on meni. Ali on je toliko uvjeren, ja ga sad vidim u Medulinu, ono, samo kod jednom vidim, ti Petra, ma nemaš, i on meni odmah objasni, on ti ovak, ne, ja ovak, znači ono već ima taktiku, se on je 100% uvjeren, on je psiho, ali pozitivni psiho. Pričam tu već priču. Kažu vam, ako jade na poligraf, sad, evo, sigurno ću položiti da ću da ubijem Stošića. Ja sam siguran. To je rekao. Da, da je uvjeren. Vodite me na poligraf. I osto, ja ga vidim, ja sam siguran da je... Pazi ovo, pobjedi ovaj u Ljubljani meč, ovog Žgelu, i ujutro u hotelu. Mislim, to sam pričao, pa ljudi koji, ispričavam se, koji ste već čuli, vi vjerojatno niste. I ujutro u WC-u, u hotelu, u 8 sati, na Uskrs, katolički, ja idem doma, ono. I spuštam se dolje i vidim, ono, Fabian isto se odjavljio iz hotela, ide, valjda tam je spavao isto. Iako je iz Ljubljane, ali logično, ne, on je negdje drugdje živi, dobro, nije bitno. I sad, ono, di si Fabian, ono, i sad nešto popričamo, evo ti Stoleta, dolazi Stoleta, mani on se odjavljuje. I ovi već najavili meč. Ja sad gledam, zanimljiva situacija, ono, di si Stole, di si Fabian, ono, pozdrave se i samo jedno Fabian krene. Prebit ću te. I ovaj ona gleda, kaže, da nemoj me toliko prozivat, nešto u tom stilu. Nemoj me toliko prozivat, Fabian, on nešto u šali Stole pokušava. A ovaj buraz, sad idem doma, 16 sati ću gledat tvoje mečeve, znaću kako dišeš, znaću šta jedem. Znači, ovako mu se unio u facu, ovak Stole gleda 8 ujutro, ovaj se borio prije 3 sata praktički. Znači, teški psiho, ali pozitivni, pazi, on je uvjeren u sve to, to je njegov projekt. I Zeld mi kaže da je nenormalno spreman, da je nenormalno posvećen. Sad i Svitasović je odradio cijele pripreme, bio mu, ne ono, on je postao ozbiljan borac, jebat. Pa vidi, šteta što nije, pa svakako dajem Stošiću prednost zbog činjenice da je to tako prosto na papiru. Ali vrate, ako mu ušu u glavu i ako ga iznenadi... Pa svi ti Žgelu, Žgela nije znao di je jebote, cijeli tjedan. Da, Žgela je napravio najveću moguću što se zaleteo na njega. Žgela je baš popušio foru. A opet i Stošiću pica on iz udarca bregasi ljude. Ne, nisam ne usporedio Žgelu i što, ne znamo, da. Vidi, znaš kako, ja svakako dajem prednost Darku Stošiću, međutim, svaki ishod koji bi podrazumevao to da oni odu, da li na bodove, da li da Darko ne pobedi nešto dominantno, je zapravo gubitak za Darka Stošića. Zbog činjenice da je to tako na papiru, zbog činjenice da je on izgradio svoju karijeru na način na koji izgradio, praktično na nekom evropskom vrhu. On jedino možda ne može da pobedi Defrisa, ali ovo ostalo počistio je tešku kategoriju KSV-a, znaš. I to je, sama ta činjenica je dovoljno da kaže da je on favorit. Ali sa druge strane, jako je nezgodno kad radiš sa čovjekom koji nema šta da izgubi. Jer Fabian u tom meču je dobio već, sama činjenica je da je dobio taj meč. Da je dobio da radi taj meč, to je već pobjeda. Je, razumeš? Ja iskreno... On definitivno ne radi taj meč zbog para i zbog svega. On meni je rekao, ne radi, on njega ne zanima, on ima svoje pare. Ma ne, pa on ima klub. Njega loži, da. Njega loži, to je... Radi ga ta energija, definitivno. Meni isto, evo to mužavanje. Ma ne, vidi, to ja kažem, to je ta nijansa koja je trebala našoj MMA sceni. On ako pobjedi Stošića, on traži od FNC 20% i...
Da, koliko ono, znaš. Da. E, ali, znaš šta je najbolje? On sav taj trash talk i sve to što radi, radi sa velikom dozom ukusa. Znači, nikad ne prelazi granicu da će on nekog izvrijeđati. On ti to je ono što ukaže šta ti hoće reći, ali ne prelazi. Tako je. On je jedan od retkih koji došao ovdje i ono rekao za Janiša, ja osudio što je okačio snimke. Je. To se vidi kakav je to glava, brate. Ja sam ga tu zgotivio još više, se vidi da je iskren i da zna prave vrednosti na sve to što radi. Dobro, on je old school. U njegovo doba bure se sparinzi, ja bih podijelio sparing. Stari moj ne bi više ono došao ni jednu dvoranu. Sad su druga vremena. On je 10 sati pričao tamo, znači on nije stao. Ta energija, brate. Svakom času ja ga pitao, brate, jesi na večer, mislim. Mislim, da. Ne, ja znam, brate, ko ja kad sam bio na Guarani, ono. Ti si se sam znojio tu, Buraz, ja sam mislio, bio sam se zabrinuo se za tvoje srce. Vidi, ja bih voleo to, ja samo želeo, ja bih to, to je jedna stvar zašto bih voleo da imam meč nekim s kim pričao i sjezi, zato što znam da bi to radio, da mi to treba, ja sam takav konstantno, znaš, to bi, ali... A ste se malo, Icko, posumnjali u odluku da ne radite regionalne meče, jeste bili na rubu da nešto... Ne, nijednog momenta... Bili ste sigurni? Pa vidi, svi koji su ozbiljno izgradili karijere su ih izgradili onog momenta kada su izašli iz ovih regionalnih okvira. I ti Soldića vidiš tu na početku karijere par regionalnih mečeva, pa onog momenta kada je izašao van toga nije se on više vraćao na regionalne mečeve. On ima onu situaciju sa Jurišićem, njegov tim to nikada nije prihvatio zato što su smatrali da je to korak unazad, opet se vraćam u region. Ne radi se o tome da li bi tu neko pobedio, dobio, da li bi, ali kažem ti, on, njihova procena je bila da ne bi imali tu satisfakciju u sportskom smislu i smislu građenja njegove karijere, da su se vratili korak unazad i na kraju šta on je postao dvostruki. Njegov uslov je bio da Forgime dovodi strance koji su dobri i... Ja sam mu to odmah rekao od prvog meča. Mi smo završili sa regionom. Ovo je momak za koga mislim da ima potencijal da se pojavi na velikoj sceni i da napravi rezultat na velikoj sceni. Kad kažem velika scena, uvek i isključivo mislim na UFC, da neko ne pomisli da li je to neka veća evropska organizacija. Velika scena za mene UFC. Ovdje to baš dobre. Mi dobijamo ponude koje dobiju borci za drugi, treći ugovor, ali Fonaco je pre svega ponudio više para, a ja bih potpisao da Fonaco i da nisu potpisani dani više para. Čekaj, sad imate novi ugovor s Efensom. Da, to je jedan od najvećih ugovora, sigurno. I ti misliš kako se zove ga sad odradi taj ugovor do kraja i to je to. Mislim da Fonaco generira. Pa nije to, mi ćemo, napravit ćemo procenu, to je ono što ti ja kažem, on mi šalje poruku da ne ode u UFC, posle otku znam gde će otići posle ovog meča, da li će moći ponovo da nas ugosti. Moćeš ti nas ugostiš i da budemo na krovu sveta, ugostit ćeš ti nas ponovo. Još sam pročitao da nećeš te više raditi podcaste, ništa. Još si mislim da ne me jema. Ne, znaš zbog čega sam to uradio? Zbog toga što smo toliko upali u tu neko on je radio, radili smo onu humanitarnu akciju, znači to je tolika aktivnost medijska bila da nas je proždrala u tom trenutku. I na kraju smo tolike pozive u raznorazne emisije, raznorazne televizije, podcast i sve živo morali smo da odbijamo zašto više nismo imali energije, ne zašto nekoga ne želimo da ispoštujemo. I ja sam onda napravio presek i rekao sam, tu je samo nekoliko ljudi gde prosto moramo i gde ćemo uvek doći ispoštovati, naravno jedan od njih si ti svakako kao najveći i najbolji ovdje, ti si nas ugostio na samom početku kad nismo bili niko i ništa i jednog dana kad budemo bili neko i nešto mi ćemo sa zadovoljstvom doći. I kad u Srbiji niste mogli dobiti intervju. I ništa, živo, da, znači tad smo bili u Srbiji mrtvi, potpuno, znači da, ništa. Da, to mi je bilo nevjerovatno da vas ono baš tad bio, taj je bila nekakva ono vladala, ono... Tako je. Ja sam napravio sad svoju platformu, tipa, ne znam, eto, meni story vidi 150.000 ljudi, ono, znaš ti, koje su to, ja šta god okačim, ja sad sam ću da budem sebi platforma koju se reklamiram, ali naravno da ću ići, ali nema potrebe više po nekim debilnim emisijama i po tim stvarima. Ma ima mnogo toga, znači, znaš koliko čovjek napravi podcast, ajde prvo mene, ja prvo njega da ugosti, pa ajde kao pa da imamo, znaš, ne možemo ljudi, morate shvatiti da nemamo energije za sve to. Idemo posle zvezda, evo te on ode negde, evo sad iš u Vranju, ne može stane na milu. Da, ja mislim, ja dođem u Vranje, znaš, ono, svi živi znaju, će se slikaju sam, ko sam. Jebate, vidio sam na Instagram, danas sam, uopće nisam znao da te ne prati, nas gledam, jebate, pratite 18.000 ljudi. A ja ne pa, a ja na TikToku imam 40.000, ali znaš šta, imam i velike preglede i sve. A ja sam vrlo nemaran što se toga tiče. Mi se desio po 6 mjeseci ništa ne okačim ni na Instagramu, niti bilo šta. Znaš, nemam taj ono. Nekada uhvatim pa ono okačim, pa mi TikTok mi je bio interesantan. Ono, jednostavna, glupa forma, mogu neku foru da bacim, pa okačim, pa ima preglede i tako dalje. Da, ja samo na privatnom profilu 60.000. I onda sam, eto, imamo MMA Respekt Zićilastog naše koji nam je svakog dana u sali.
Vali koji tu trenira, pa nam je jednostavno prilagodi se, evo, završimo trening ili pre treninga nešto odradimo. Naravno, kod tebe s vremena na vreme, ti si velik i ovaj, naravno da moraš da daš prostora i drugima, pa eto, s vremena na vreme kod tebe, MMA institut kod mog Gagija i Rođe, i to je prosto to. Znači, zadržat ćemo se na tome. Kako mi se sviđa kako iz MMA instituta rade i uvijek poslušam njihove podcaste. A Gagija legenda. Su legende, su obojica, su legende. Pa da. By the way, mogli bi mi oni doći uskoro u podcast, ja sam njima bio prošle godine, bilo bi fora čut presjek njihovog rada, baš su oni dvije legende. Stvari dobro priču, oni digli su se dosta isto. Stvari odlično. Nego mene nevjera, danas svako otvara podcast, evo te, svaki youtuber, svaki, ne znam, glumac, pevač, i borci će krenuti sada polako, ja vidim da otvara. Ali to ti je koji što je svako danas borac, to što Vicko kaže. Ne reš, Bura, svi su odjedno borci, ono koliko meća, šta si ti tu. Znači, najbitnije ti je ostati unutra i ostati marljiv i ustra. Ništa drugo, uvijek me pitaju, ej, šta treba da uspije podcast? Ja kažem, stari, moraš raditi ono. I to godinama. Pum, kurac, raditi ono, i niš drugo. Ali teško sad naći neko dostignu to što ste vi dostigli. Uvijek onaj ko prvi krene, taj dostigne najviše, to ti to. To je isto, isto. Evo sad, retko, ko će da uzme napore te brojke i to što ja pravim sad, da ono, to budu milioni ti. Svaki moj meč, ovaj, ja kad okrećem, budu milioni pregleda. A i bitna ti je stari podrška. Znači, ono što si ti u prvom podcastu govorio, da ti nisi imao podršku od Icke i ekipe, kuras bi ti to izdržao. Tako da, recimo... FNC organizacije koja mi dala platformu. I recimo imaš i ovaj MMA institut. Ja sam bio tamo. Znači, oni su imali sigurnu podršku ljudi koji su to gurali, koji su to organizirali sve. I onda to sad, nakon nekog vremena, ima smisla. Ali šta, ljudi krenu grlom u jagode, ja ću napraviti podcast i obično ti to imaju one statistike. Tipa, samo... 1% podcasta dođe do 27. epizode, pa ona ne znam koliko ih dođe do 7. epizode. Zato što nije to jednostavno, znaš, organizirati snimanje, pa mislim, sve ovo košta, tu su ljudi, to je nas i već sad 16. Evo, ja sam krenuo taj Bojkuj show kao bio, kao snimat ću ja Bojkuj show, ono, glupiranje, ono, dva klipa po 300.000, prvih dva klipa po 300.000 pregleda na YouTube-u. Ja stao, smara me, ne mogu, znaš, nije to moj svet, ja tu ne mogu, jednostavno, lako je meni, ja imam ideju i šta da uradim, ja mogu tebi sad dajem ideju, ti uradiš to, ali, eto, Joca Marjanović, moj drugar, on me zvao kako da podignem popularnost, on je mu dao 2-3 saveta, evo ga, sad ima 30.000 pratilaca, za kratki rok, znaš, ja znam, ali ne mogu se bavim time, ja hoću da se posvetim sa sportu i rekao sam, nije meni problem, mene zovu svi youtuberi koji imaju milijone pratilaca, pravimo priču, jer ono, kogod napravi priču sad sa mnom, zna da će da bude to i gledano i dobro i sve. Ali meni to nije, ljudi su sad pomislili da je meni to, da ja sam, da mene zanima marketing samo i to. Mene to, ja sam to uradio da bi mogu mečeve da prodam i da bi mogu da dovodim što više mečeva, jer Forgi onda ima što više para da uloži u moj meč, da plati mog protivnika, zna da ću da mu vratim to. Kroz prodaju karata, kroz sve. I jednostavno, ja sam zbog toga to radio. Sad kad sam postigao to nešto, moj mišljenje će ja po svog meča odima nekih 300.000 pratilaca, šta će meni više sad za ovaj ovde? Ja sam morao se posvetim karijeri. Moramo fokus da na treninge. Ja napravim, ja mogu da zaradim, ja zarađu sad ozbiljne pare od sponzora, od svega, šta god da ono, da uradim, ja ću da prodam neki proizvod i to, nije to problem. I sad hoću se posvetim tome da platim neki ljudi da dođu tu u salu da treniramo, da odem negde ja, gde me niko ne zna, gde će svi da me ono gledaju kao neku kantu nekog amatera i da me šibaju. I da se ja šibam sa njima. To meni sad treba. I to je moj cilj sad u narednih godina dana da uradim. I onda ću biti spreman, ja mislim. Ja, oni misle da meni treba još par godina za UFC. To ja znam da meni treba samo dva ozbiljna kampa. Po 3 nedelje. Znači, 3 nedelje u Americi, 3 nedelje negde to. I ja znam koliko to mene učini drugačijim. Evo, pitat ću te nešto za Ameriku. Dajte mi ekipa trenutak. Ljudi, bacite oko na link u opisu videa. Ako želite naručiti kreatin, možete to preko onog linka, odnosno tog linka. Imate uz kod podcast inkubator 10% popusta. Kreatin je revolucionarni proizvod i nagrađivan proizvod na svjetskom i evropskom tržištu. Od prije godinu dana dostupan i kod nas. Ako vježbate, ako se bavite bilo kakvom fizikalijom, znači idete u teretanu, bavite se sportom, ali općenito, ako jednostavno živite intenzivan život, definitivno preparat za vas. Kreatin monohidrat, najistraživaniji i najkorišteniji suplement u povijesti suplementacije. Pokušavali su ga učiniti boljim, ali nisu to uspjeli učiniti sve do kreatina. Znači, kreatin monohidrat je odlična stvar, daje ti snagu, izdržljivost, poboljšava oporavak, diže određene performanse, ali treba ti faza punjenja, navlači vodu, ono si sve zaokruženi. Znači, imaju te neke nus pojave. Uz to, dosta ljudi non-respondera jednostavno nisu imali nikove benefite. Sa kreatinom to se promijenilo.
gotovo svi su responderi, znači svi imaju benefit od toga, nema faze punjenja, znači odmah počne djelovati, ne navlači vodu, unutra je 60 vrećica, dvije za svaki dan, znači ovo je dovoljno za mjesec dana. Još jednom, link u opisu videa, 10% popusta. Evo, momci, svakom jedan, izvolite, hvala, ništa. Šta da, sad sam imao dobar šlagvord za ovo zadnje, ali sam, evo, sad me kregatin izbacio iz takta. Pričali smo, da, o UFC-u, o dvije nedjelje. Marketing, ono što kaže, da. Za UFC ste, to što nešto me pitaš, si kao. Pa ne, htio sam te da pričali smo o tom kako si sad ti došao. Ja se slažem s tom. Ja mislim da ti je sad faza kad si dobio ono što si trebao iz marketinga, da se sad samo posvetiš sportu jednu godinu i pol, dve dana i napraviš ono što ti treba, ja, i što pričam, si očekuo. Ja pričam, na primjer, sa mojim prijateljem Vojažom. On je najjači muzičar. On me mi priča, kaže, brate, za tebe ne znam, nema ko ne znam. Ti si sad ono, prešao sad, brate, samo ono, cepamo, brate, ideš na svjetsku scenu, ti još malo si, znaš. I kad takav jedan dečko koji je ono broj jedan, on zarađuje mnogo, on je postigao sve, kad mi on kaže da sam ono postigao to, taj vrhunac u Srbiji regionu što može se postigne, to je to ono. Kad znaš da, znaš, i u tim drugim svetovima se priča o meni, u muzičkom, u glumačkom svetu, u, ne znam, u biznis svetu, znaš, ljudi komentarišu da li se ja sviđam ili ne, ja sam ok, neke stvari radio koje nisu baš dobre, koje nisu baš normalne, ali opet ti ljudi su čuli za mene i lako ću ja da ispravim to što su oni, što misle o meni, znaš, oni sad znaju za mene i oni će ja prate mene. I sad je pitanje što će vrijeme u budućnosti, ono što budem radio u budućnosti, to će da stvori njima sliku o meni. Tako da, mislim da sam ja savršeno odradio taj posao što sam trebao da uradim i da sad treba se fokusiram na sport dok ne dođe taj UFC, onda UFC ukreće pakao, tamo ću im vidi. Daj mi reci ovaj, za kraj, neću više duljiti, to je top. Deći, znam da imate danas i trening i sve, imamo još Q&A kratak. Imamo posljednju šansu da budem dobar na smanju. Da, tako da, ovaj, jesi riješio sve stvari koje si imao, ovaj, sranja koje ti se događalo? Znam da ti, da si dobio neki sud, to sam čitao prošle godine. Jeste, i napoli su. Jel mirnija sad situacija? Imao sam na kraju prošle godine sranje. Ono što mi je uvijek drago i što uvijek ističem u ovom podcastu, ono, da si ti došao tu prvi put i ispričao svoju priču, da si izuzetno hrabar bio momak i dan danas jesi. Ja sam što ti je bio koji je imao hrabrost da sasluša to i da pusti. Uglavno su se svi bojali da to puste. Nema šta, pa završilo se sa tim što su mi napali moju jako blisku devojku u mom stanu, ono, i prebili je i rekli da pozdrave mene, da je na me pozdravi. To sam čitao, ali sad ono normalna ali situacija. Ali to je Icko, eto, Icko je nije dao pa, da nije kako, ja to sam rešio zapravo ja, jer, znaš, ja sam kao trener odgovoran za sve što se njemu u životu dešava, znaš. Imali smo slučaj Stefana Savića koji je izgubio život i ja ti kažem, njegov trener bi vjerovatno sve na svetu dao da je mogao na vreme da reaguje, da neke stvari prijavi policiji, da neke stvari spreči i tako dalje. On nije hteo niti da ide u policiju, niti je hteo time se bavi. Njegova iluzija je bila da te stvari treba rešavati na jedan potpuno drugačiji način. Sam ga ja postavio ovako, rekao mu, sad ti ideš sa mnom u policiju. To ti je jedna opcija. A druga opcija ti je da ideš iz Ahileja. Ja ću ti izbaciti iz Ahileja, izbaću ti svog života ako ne budeš radio stvari onako kako ti ja kažem. I na taj način sam ga naterao da ode u državne institucije i da sve to što imamo zapravo iznesemo pred nadležne državne organe da preuzmu taj slučaj, jer smo imali informacije da mu se sprema čak i likvidacija. Bilo je tu mnogo, mnogo ozbiljnije od onoga što ljudi mogu i da zamisle. Nakon toga, kada... Jebate život. Mnogo, mnogo ozbiljno. Znači, devojku su mu isprebijali, otkinuli su je od batina, razumeš, i poslali poruku da on neće još dugo. Iz nekih bezbednostnih krugova dobili smo informacije da je plaćeno da ga izrešetaju po nogama, po kolenima, da ga naprave na invalida i tako dalje. Onda smo preduzeli određene mere i sada je to pred nadležnim organima i sve je to sprečeno i neće se mrdnuti više sa te pozicije. Taj čovek koji je sve to preuzeo, svi to znaju da je Boja Mihajlović. Ja nemam problem da kažem, volio bih da mene tuži ili da nešto preduzme protiv mene, ali on to neće zato što zna da je tu napred izgubljena borba. A vidi, takva situacija može da se reši samo na ovaj način, zato što smo mi sportisti i zato što mi ne izlazimo iz granice sporta, ja to njemu nikada dozvoliti neću. Da, on je meni objasnio, ti si sportista, ti nisi kriminalac, nisi uličar, nemaš ti šta. Znači, on mi nikad nije dao da radimo obezbeđenje, ja sam ga morao bio, kad sam došao u Beograd da radimo obezbeđenje. Ne može, to je put u svet kriminala, put u bezbroj problema i ja mu to ne dozvoljam. Ti si normalan građanin, normalan građanin se obraća nadležnim državnim organima za rešavanje tih problema, ima ko će to da reša, ne mi. Znači, ta neka priča koja je kasnije isplivala retardirana kad su krenuli, je Icko Cinkaroš, je Marko Cinkaroš, druže, mi smo obični građani koji smo slučaj prijavili policiji. Cinkaroš
još i onaj koji se bavi kriminalom, pa istovremeno daje informacije policiji. Da mi napravimo razliku između te dve stvari. Mi smo obični građani, kad se sudariš na ulici ti pozoveš policiju. Kad imaš problem ti pozoveš policiju. Kad imaš neku situaciju, naravno, tužiš nekoga sudu i tako rešiš taj problem. Činjenica da je on mlad i usijana glava i da je njegova iluzija bila da to može na drugačiji način da se reši, jeste, ja mu to nisam dozvolio. Iskreno smatrao sam da će neko to uspjeti da razume, međutim ljudi i ne znaju koliko je to zapravo ozbiljno bilo. Znači to je bilo ili ili. A kažem ti, mislim, ako mi dođemo do te situacije da se njemu nešto dogodi nakon svega ovoga, mi znamo da taj čovjek više nikada neće biti na slobodi, a pitanje je da li će biti živ. Eto, to je prosto tako. Ja to mogu javno da kažem i da mu poručim i nemam apsolutno nikakav problem da mu to poručim i prosto neka nas se okane više posle svih ovih godina, svih svojih kriminalnih radnji i ludila, neka nas ostavi na miru. Još ja to odgovorno kažem. Nema šta, me Nicko rekao, snimi to i to. Ja sam prvo bio protiv malo, ali nema šta. Ja s njemu verujem maksimalno i to se pokazalo kao dobro. Znaš, ja sam snimio to, rekao sve javno. Taj klip imao 5 miliona pregleda tipa za 2 dana, znaš, svi su vidjeli, svi znaju o čemu se radi. I jednostavno ja sam i zamolio javno bio da molim da svi reaguju državni organi da ne bi vi bili u situaciji da se branimo. Marko, znaš šta je problem? Taj čovjek tuži Markovog oca, prijavljuje ga policiji, znači on koristi nadležne državne organe da na sve moguće načine naškodi i njemu i njegovoj porodici. Znači on tebe prijavljuje policiji, tužite sudu, evo 4 godine se on sudi sa Markovim ocem. Znači on je tužio, Bojan Mihajlović tužio Markovog oca za povredu časti i ugleda. Što je u jednom trenutku izneo ono što sam mu ja rekao, čak da napiše, celu odbranu Markovog oca sam vodio ja. Znaš da nije smeo da ga zastupa ni jedan advokat iz tog kraja. Ni jedan advokat. Sam je sebe zastupao na sudu zato što su se na sudu pojavljivali javne ličnosti. Lokalni političari se pojavljuju kao svedoci protiv Markovog oca, koji svedoče o tome kako je Bojan Mihajlović teško doživeo to što je Markov otac izneo na svom profilu na Facebook mreži, gde je napisao da mu pokojni Gligorijević, koji je bio deo ekipe Veljka Belivuka, preti ubistvom i njemu i njegovoj porodici i da sve vreme prenosi pozdrave Bojana Mihajlovića. To je živa istina. On je sve vreme, tu su svedočili ljudi, da je sve vreme pretio da će ga ubiti, da će ubiti njega, da ovo, da ono, i da sve vreme govori pozdravlja te Bojan Mihajlović, on te pozdravio. I naravno sud, naravno da će to izgubiti na sudu. Nema tu šta da se priča, to je ovako će izgubiti. Ali je situacija da mora se prođi kroz taj proces. Ja evo molim Boga sada da nakon ovoga on mene tuži. Razumeš, da dođu u Beograd, da se suočimo, razumeš, pred sudovima, da se pogledamo oči. Ali to je strašno. Dobro, dečki, ovo je baš grozno. Tako da, ja sam mislio da je to sve završeno, nadam se da će biti sve okej. Završeno jeste. Ako je lud, brate... Znači, kažem ti, ukoliko se bude napravio neki korak s njegove strane, naravno, biće mnogo gore po njega nego što je do sada bilo. Momci, hvala, evo, taman, na prvom dijelu, bilo mi je sjajno kao i svaki put. Puno ne sreće, mi za sreće nema veze baš s tim, ali bar da ozljede zaobiđu i ove pripreme dobro prođu. Vidimo se u Beogradu 1.6. Siguran sam da ću opet raditi intervju s tobom, tako da evo, tome se veselim. Icko, isto hvala ti puno. I dečki, naravno, hvala. Odnosno, želim vam puno sreće u daljem dijelu karijere i da se dočepate onog što želite. Ekipa, hvala i vama što ste pratili još jedan podcast Inkubator. Na najboljoj mreži, najstabilnijem streamu, A1 mreži. Bacite oko na linkove u opisu videa, imate za kreatin i naravno društvene mreže od Specija. Vratit ćemo se za par trenutaka, pa će Marko i Icko odgovoriti par pitanja još i to je to. Vidimo se.